Dobro. Dobar dan svima iz Dohe. Javljamo se sa velikim uspehom, iako nema nekog razloga, ali neverovatne stvari su se dešavale na Al Janoub stadionu. Eto, videli ste i sami, imali smo dobijenu utakmicu i onda smo sve upropastili u 20 minuta, pola sata, na manje, da, tako. Primili još dva gola, na kraju 3-3, jedan bod koji moguće da nam ništa neće značiti. Evo, pratimo i utakmicu Brazil-Švajcarska koja se igra u ovim trenucima, počinje drugo poluvreme. U prvom poluvremenu Švajcarska uopšte nije bila loša, a Brazil bez ozbiljnije šanse, tako da ništa nije kako treba, ali pre svega ono što nije kako treba, to je ono sve što se dešavalo danas na utakmici sa kamerom. Srki, dobro večer. Dobro večer. Kako je? Preživeli ti? Veličanstveno. Jesi preživio? Sreća pa si zakazao ovaj podcast za 18, da nisi zakazao za 14. Da ne znam da li bi bio u stanju da pričaš uopšte, jel? Da li bi bio uopšte u stanju da pričam. Ne mogu da verujem šta se sve dešavalo. Ne mogu da verujem da smo doveli utakmicu u onakvu situaciju i ne mogu da verujem da je toliko falila komanda sa klupe i da je na kraj zaista ispalo ono što sam sumnjao i u meču posle meča sa Brazilom, da je to moglo i onda i sada ispasti mnogo bolje. Da, to je ono što je najtužnije, sve ovo što se danas dešavalo, tačno tako kažeš, samo potvrđuje onu našu priču posle meča sa Brazilom, da je i tu moglo mnogo bolje, da su i tu izmene u stvari isto bile problematične i da smo posle 0-0 na prvom poluvremenu uz kako kažem, bolje izmene ili bez izmena ili adekvatnije izmene, da smo mogli tu da izvučemo povoljniji rezultat, možda čak sada da imamo dva boda i da Brazil ima takođe samo jedan, ali nažalost ništa od toga. Gde smo, mislim, evo, ja sam stavio u naslovu, pričao sam i sa Srkijem baš za naslov, tako da nisam samo inicijativno, ali videli ste i kakav nam je naslov podcasta. Selektor je promašio sve i izmene koje je napravio su u suštini i dovele, bile katalizator toga da se utakmica ovako završi. Evo, kao što smo i rekli, i vodili smo se 3-1 u trenutku kada se Pavlović povredio, usledili su izmene, izbačen je i Živković iz igre. Ja sam pričao posle utakmice sa njim, on mi je rekao da, pitao sam ga šta je u pitanju, on je rekao morate pitati selektora. Mislio sam u suštini da je neka povreda, možda neki problem ali koji je imao, međutim on mi je rekao da nije, da nikakva povreda nije bila u pitanju, jednostavno odluka selektora da ga izvede iz igre, što je meni potpuno neverovatno, s obzirom da je bio verovatno naš najbolji igrač na terenu, imao je dve asistencije, posebno onu prelepu kod gola Mitrovića, kada je mogao i sam da završi tu akciju, ali je umjesto toga asistirao Mitroviću za siguran pogodak, i inače je držao celu tu desnu stranu sigurno, očigledno i da u defanzivi sa Milenkovićem ima odlično razumevanje, zna kako se kreće. Sa ove druge strane smo imali Pavlovića do tog trenutka dok nije osetio bol u premicaču, on je isto tako posle utakmice rekao da je imao i posle utakmice sa Brazilom taj bol. Srđan kaže da je siguran faktor za traženje izmene bio i žuti karton. Baš taj start u stvari kod te, da kažem, povrede, odnosno izmene, usledio je taj prekid i verovatno se je zabrinuo da bi mogao dobije još jedan žuti, što bi automatski značilo suspenziju protiv Švajcarske u trećem meču. Sve su to validni razlozi da on bude zamenjen, kao prvo da ne pogorša tu povredu, da ne dobije drugi žuti karton, ali opet sa klupe
umjesto nekoga ko može održati tu stranu, dolazi neko sasvim drugi, potpuno promašene izmjene. Kasnije se to korigovalo, ali naravno bilo je kasno. Ono što je meni isto bilo nevjerojatno je da je Mitrović ostao sve vrijeme na terenu, da niko drugi nije ušao od napadača. S obzirom da smo imali, da smo dali tri gola, mogli smo vjerojatno da damo i četvrti, već smo znali kako da damo golove, ali vidjelo se posle, ne znam, 70-ak minuta da Mitrović više nema snage. Međutim, ništa i od toga, nismo vidjeli ni jednog drugog napadača i opet mi je to nevjerojatno da završavamo ovakvu utakmicu sa jednim napadačem i to onim koji igrao 90 minuta, a koji znamo da nije u formi i umjesto njega uđe neko svež za klupe od tih napadača, mi završavamo ovako kako smo završili. Srđane, šta ti kažeš na sve ovo? Ja bi za tu neku pojedinačnu analizu malo kasnije ostavio. Vratio bi se, zato što smo mnogo ovih dana pričali o tome da možda ovaj pohod na svjetskom prvenstvu liči na onaj 90. Međutim, izgleda da je razlika što smo mi 90. na klupi imali čoveka koji je mogao da nas dovede tada do finala svjetskog prvenstva, da nije bilo tog penala ruleta, a sada na klupi nemamo nikog. Ja sam celo vreme ovo, od kad smo krenuli u podcast, pokušavao, baš zbog ovoga, zbog komentara i zbog svega, da ne pričamo ni o tome kako smo došli, ni pominjao sam tih godinu i pol dana njegovog rada, ali očigledno je da kvalifikacije, Liga nacija i igranje na svjetskom prvenstvu nije jedno tisto, da tu postoji ogromna razlika. A gde se to vidi? Vidi se posle 90. Znači, ajde, 98. bio je Santrač, imali smo jednu Dream Team, samo imali i ona prečka tada je promašena, tu i nije bilo toliko toga. Ali već od 2006. vidi se kakva je bila razlika između kvalifikacije i svjetskog prvenstva. Ako se sećaš, mi smo s Ilijom Petkovićem 2006. prošli kvalifikacije na ubedljiviji način nego sada što smo prošli. Primili smo jedan jedini gol u kvalifikacijama. A bili smo u grupu sa jednom Španijom koja je tad bila ultra jaka, mnogo jača nego Portugalija. Znaš kako je krenulo nizbrdo, sukobom Kežmana i Vidića, pozivanjem Ducija što ga je pozvao Ilija i raspalo se sve. Mediji su jedva dočekali, krenulo je udri i vidio se šta se dogodilo tamo. I tamo nije bilo loše ni u toj premijeri, 1-0 smo izgubili, a drugo da kažem da smo imali neverovatno jaku grupu. Da je bio najbolji tim. Holandija, Argentina, jest. Argentina sa Mesijem, Tevezom i da su bili Holandžani u neverovatnoj, mnogo bolji nego danas što su. Yes. U redu, završila se 2006. Došao je Antić. Isto smo kvalifikacije završili na ubedljiv način, mada je bila mnogo lakša grupa nego ova danas i ona što je bila 2006. Otišao je na svjetsko prvenstvo. Isto su kvalifikacije bila jedan segment, onda smo došli tamo, onda se potegao od vrha države i krenuo pritisak da Tole potpiše novi ugovor. Sve je bilo podređeno njegovom novom ugovoru. Ovo ono, došli smo tamo u mnogo lakšu grupu, nismo radili ništa. Pobedili smo Nemce, slučajno smo ih pobedili. Znaš i sam, stvorili su Nemci 20 šansi, da je Podolski dao penal, ko je šutno, Podolski, penal, yes. Dali mi na pet komade mi nam dali, u redu, završilo sito, idemo dalje. Dođe 2014. Muslim nas odvede na isto ubedljiv način ovako, kao još ubedljiviji nego Pixi što nas jedve. I dođe svetsko, kad treba Muslim da uradi diplomski, njega smene. Smene ga zbog Sergej Milinković Savić, da treba da igra on. On bi odveo Sergeja, ali mu ne bi Sergej bio prvi izbor. Nisu dali čoveku da završi to, dali su priučenom radniku da bude šef smene, video se šta je bilo. E, i onda dođu kvalifikacije ove, poslije sunovrata reprezentacije u prethodnom periodu. I on uspe da ode tamo, međutim, u onom trenutku kad treba da se da se uradi nešto drugo, da se vidi da to nisu više kvalifikacije. Jer mi smo od utakmice u Portugal, znaš kada je bila? Prošle godinu dana.
Svi ti igrači su stariji godinu dana. Svi imaju godinu dana karijere iza sebe. E sad, negde se pogrešilo. Prvo, ako nisu igrači bili spremni, onda te igrače nije trebalo nagraditi na spisku. Trebalo im je dana odmah nacionalnu penziju, pogotovo što ga hvali ovaj koji dijeli penzije. Prema tome, dajte im penziju, nemojte ih voditi tamo. Odvedite neke ljude koji su spremni, pa će taj i za manjkom kvaliteta i sa manjkom fudbalskog znanja na neku borbenost kao Marokanci izvući možda bo dva iz nekih utakmica koje nismo, koje ne mogu da se dobiju. Ali da će da se vuče po terenu 15-20 minuta, da neće da ukliza ili da će da bude u 300% šanse danas, pa da zbog nedostatka koncentracije ili snage neće pogoditi gol, onda je to nema veze sa kvalifikacijama. On je znao 7 golova u kvalifikacijama ili 8. Ali ljudi, polako, ako ne može, onda ne treba da ide. Dajte mu penziju, dajte mu orden, dajte mu nešto, pa za nove kvalifikacije će biti tadu. A neko da je neko drugi koji je spreman, koji će ukliza danas 20 puta u štoperima kameru na koji su najslabiji dio ekipe, kad iznose loptu. A ne dotrča do njih ili 2-3 puta golman Kameruna treba da izbije loptu, da mu se malo samo ukliza, možda bi se odbilo u gol ili nešto tako. I onda dođemo u situaciju da ni iz čega preokrenemo utakmicu kad smo potonuli. Kroz 1-0 dođemo do naše igre, Bog nas pogleda, okrenemo utakmicu, imamo kontru 3-1, još da povećamo 3-1. Ne odigramo je kako treba, u nastavku otvori nam se sve karte nam se otvore i dođe u situaciju kod 3-1 da se naša igra raspadne. Da mi, ovaj nesrećni komentator koji nam nikad nije donio sreću u nijednoj utakmici na svijetu, on je rekao 20 sekunde pre drugog gola Kameruna da smo se mi raspali po linijama. I to se videlo i na televiziji isto. I umjesto mi da dotučemo zmiju u glavu kod 3-1, da lagano damo još četvrti gol i da privede da zaključamo utakmicu potpuno, mi imali pilota u avionu. Nema. Avion pada, gotovo. I još nakraj sam navijao da ostane 3-3. A eto, uspio si. Iznavijao si. Eto. I sad da navijamo da će Brazil dobiti švajc. Neće Brazil dobiti švajc. Nije nikad dobio istoriju na svjetskim prvenstva, neće dobiti nisam. Ko koga, izvini? Brazil Švajcarsku? Brazil Švajcarsku. Neće je dobiti. Nemamo se čemu nada. Treba će dobiti u zadnjem polušku. Ma nema ništa. Ide lopta kod mene prije na Vukotelj. Prvo ide slika u Beograd, pa onda to. Da. Nije, šalim se. Ovdje gledamo u 4K, pretpostavljam da je do toga. Dok im dođe 4K signal. I sad treba mi da očekujemo, protiv Brazilaca smo prošli kako smo prošli, ove nismo dobili, sad treba da se mi opet uzmemo digitron u ruki da računam. Ako ovi ne dobiju Brazilce, da dobijemo 2-0 ovo. Jeste vidio kod nas snagu da možemo dobiti 2-0 iko? Ja nisam vidio. Kad ove danas nismo stukli 3-4 razlike, ne vidim koga će. A ovi golove što smo primili drugi i treći, pa i prvi isto da na drugoj stativi nema nikoga od naših. To se ne prima ni u beton ligi takvi golovi. Meni je Vanja... Ja ne mogu vjerovat da u 60. minuti utakmice, kod 3-1, Pixi nije ustao i izvršio dve izmene, koje smo svi videli na stadionu. Da nije uzao, i da ga je izvršio, dobro, Pavlović se povredio, mada opet mislim kad sam ga video kako grli Pixija kad je izašao, da mu je ljudski rekao, Pixi visio mi je drugi žuti, daj da budem spreman za Švajcarca. Jer i onaj start koji je imao kad se povredio kao je bio od ivici kartona. Jeste, drugo rekao je on da je imao problem sa primicačem, plus taj problem sa žutim, i jednostavno nije hteo više da rizikuje kako zbog povrede, tako i zbog žute kartona, i jednostavno hteo da se sačuva, i to je po meni skroz validno, mislim, okej, dok ti vodiš u tom trenutku 3-1, znači normalno je, sačuvaj ga za posle. 3-1 imaš sve, imaš protivnika koji je u ambisu, koji nema, ništa ga ne može vratiti na svijetu, nego mi sami sebe da saplimo. I teško vidiš šta je, koga god ubaci mene ili tebe, sačuvaj ćemo to 3-1, normalnom igrom.
I da tu ubaci tu jednoga i da ubaci još jednog zadnjeg veznog da zatvori utakmicu, da izvuče ili Kostića koji više ne može, videlo se da mu ne zna... Jeste, ne može, nije u formi, je bio povređen, nije mogao više. Na kraju krajeva da izvuče možda Mitrovića, pa da ubaci jednog zadnjeg veznog, pa ako nam bude trebalo do kraja, ima još jednu mogućnost da zamenu za napadača. On ne reaguje, on sedi, video se. I onda u jednom trenutku tri izmene od koje ja iskreno ti kažem, ne znam da li bi jednu izvršio. Ajde ako je Veljković bio silom prilika morao zbog povrede, ali ove dve ni u ludilu ne bi se setio takve dve izmene izvršio. Ni u ludilu. Sve se slaže. Nažalost. Zato ti kažem, uspeh u kvalifikacijama, sređivanje reprezentacije tada, to je sve jedna stvar. Druga stvar je igranje na svetskom prvenstvu. Zato sam ti uporedio ovih prethodnih četiri svetska sa ovim današnjim što igram. Ma da, razumijem sve. Što si upoređivao? Ne znam, meni sad te, mislim, evo, ja sam pričao prethodnih dana, recimo, vidim dosta ljudi priča o Vlahoviću, pita za Vlahovića, sva što su čitali i tako dalje i tako dalje. Ja sam lepo rekao, evo, ko je pratio podcaste prethodnih dana, mogao je da vidi da sam govorio da sa Vlahovićem nešto nije u redu, da deluje neraspoloženo i da deluje disponirano i tako dalje. Nisam ulazio naravno ni u kakve razloge toga, ali eto, vidite sami da nešto što se kaže tu ima. Tako da, sad mnogi su i tada još pitali kao pa šta je, ne, nebitno šta je, mislim, činjenica da je tako kako je. Tako da, nažalost, eto, to vam je to. Najgore od svega je što mi nismo igrački, mislim što nismo igrački izgubili u smislu da su nas oni nadigrali zato što smo mi toliko loši ili ne znam šta, mislim izgubili, nismo izgubili, nego smo primili još dva gola i igrali nerešeno. Nismo mi primili te golove zato što su oni toliko bolji od nas, bolja ekipa ili ne znam šta, a mi smo kao slučajno dali tri gola. Nego je najgora stvar što su te izmene koje su usledile, praktično te koje su dovele do toga, pre svega Pavlovića, naravno, zamena njega za Stefana Mitrovića, dva gola su bila u koliko, 2-3 minuta smo odmah primili, praktično odmah smo primili, bukvalno ono posle, ne znam, 5-6 minuta posle izmene smo primili jedan i 6-7 posle izmene smo primili drugi gol. I onda kao reakcija toga, nekih, ne znam, desetak minuta kasnije, očekuješ tri izmene koje će da ti donesu ipak neku prevagu. Ajde, imamo još 20 minuta, 25 minuta sa ovim produžecima, možda čak i čitavih pola sata imaš i očekuješ kao ajde, bit će nešto. Umesto toga izbacuješ najboljeg igrača, izbacuješ Sergeja koji je danas bio po meni solidan i ostavljaš Mitrovića, Kostića menjaš u samom finišu, znači u 90. ne znam koju minutu, znači računaj kao da ga nisi ni zamenio, a videlo se tada već da ne može, on je trebao da izađe i pre 70. minuta. I okej, mi se svaka čast, ne znam, Grujiću i Babiću, Babić koji je na kraju prešao vamo na levu stranu, jer je tako moralo, jer se videlo šta se dešava kada nije on tu, odnosno kada je neko drugi tu. Radonjić još jedan put pokazao da nema uopšte kapacitete da promeni nešto, niti da ima mogućnost da u odbrani pomogne na pravi način. Po meni totalno promašena izmena, skroz promašena izmena. I naravno ovo što smo rekli, znači Mitrovića ostavljaš koji nije više mogao disao, čovjek na škrge. Imaš i Vlahovića i Jovića, vidim opet Pixi kaže Vlahović nešto 30%, shvatite to kako hoćete, meni nije jasno šta je 30%. On je na 30% svojih mogućnosti ili je na 30% od maksimuma. Šta god daje, imaš Jovića, koga nisi ubacio, a zašto ga nisi ubacio?
tebi treba gol. Znači, ja uopšte ne pričam o, ne znam sad, kvalitetima ovog ili onog. Tebi treba gol i ti ne ubacuješ svežeg napadača koji prema našim informacijama nema nikakvu povredu. Formi može da se diskutuje, naravno, ali generalno čovek je 100% spreman i ti ga ne ubacuješ uopšte u igru. Sa druge strane, pričaš nešto i na konferenciji za medije posle utakmice, opet spominješ Vlahovića i njegovih tih 30%, šta god da je 30, evo Brazil dade gol. 1-0 za Brazil. Evo, vodi Brazil 1-0. 64. minut. I opet će krenut neverovatni optimizam do petka. I opet će se zaboraviti i standard sve u Srbiji, danas, i ko može kupi kilo leba i sve. Opet će se oglasi i ovaj vrač, glavni poglavica, danas kao što se oglašava već pet puta, i ovo i on. Ali ne, sve to neka stoji po strani. Ja ti kažem danas, nije bilo pilota u avionu. Avion je krenuo da pada, niko nije imao u rukama. Sergej Milinković Savić je do nekog gola prvog našeg, pet minuta, bio jedan od najgorih na terenu. Onda odjednom kao da se pojavio pravi Sergej. Yes. Igro je odlično onaj trenutak do poluvremena i prvih 15 minut, ali ga ja ne bih menio do kraja. Ja da sam bio Sergej, ja ga ne bih menio. Tako je. Ja ga ne bih menio, pogotovo ne ovom izmenom koji je ovo napravio. Tako je. Drugo, ako je Vlahović na 30%, da može valjda odigra 10-15 minuta, ako je na 30%. 30% je 30 minuta, a ovo je 15 minuta, 10 minuta. Ne, ali meni je poenta sa tih 30%, šta ti onda kažeš? Ti poručuješ Joviću, evo gledaju gol ipak. A ovaj VAR, brate, stvarno, ja ne znam. Pa, proti nas je bio, posle su zasenčili ono teren, nije, ajde, prvi je bio možda 3 cm, drugi je bio pola metra. Evo, poništili su gol. Ma ide, ma ne dati. Ma ne dati, to je taj fudbalski bog, to je ta karma, to je to, ne dati, ne dati. Ne dati. Gde sam bio? A, za Vlahovića, 30%. Znači, šta god da tih 30% znači, meni dalje nije jasno uopšte šta je Pixi hteo da kaže, a to govori već drugi ili treći put. Sve o svemu 30%, ok. Ako je Vlahović na 30% svoje forme, da li to znači da Jović nije vredan ni 30% Vlahovića? To je nemoguće. Nemoguće. Naravno. I zato se opet vraća... Zato se opet vraćam na onaj spisak. FIFA je proširila spisak. 26 igrača. Znači, Pixi, povedi zdrave, povedi te. Nema veze ako su kvalitetom slabiji i ako nisu igrali kvalifikacije. Ostaće upisano da je Mitrović najbolji naš strelac svih vremena. Ostaće upisano da nas je on odveo tamo. Ali ne, nemoj ga voditi radi nekih zaslužnih stvari pre toga. Jeste. Evo Nikola lepo kaže svaki šaban u Srbiji zna da je ta... Pričali smo ranije da je nama na ruku ide ovo što se neće oni mnogo družiti, što neće biti skoro ni priprema, što su odmah otišli tamo što su pod radarom medija, što ono. Evo sad vidimo ovde što pišu komentari, ja neću to da verujem. Ali verovatno ima istine, ne bi ljudi izmislili. Ne znam. Ja ne bih ja ulazio uopšte to, ja sam samo rekao ono što sam video i to je to. Što sam vidio na terenu, na treningu. Neću da ulazim u te kuloarske priče, neću da ulazim. To rekla, kazala, to neću da ulazim. Ali očigledno nešto ne valja, nešto neštima. Ako ti danas 90 minuta ne gurneš drugog špica, ako ti ne gureš još dva ofanzivna igrača u utakmici gde ti treba pobjeda, onda uzalud je što ja i ti pričam ovde, da ne kažem šta drugo. Kakav je ovde offset bio? Čekaj, ja sad gledam tako. Pa sad će ti ono zasenčiti, verovatno, kad još malo... Pa bilo je zasenčeno, to je ovaj koji se vraćao nazad. Da li je Richarlison ili ko se vraća?
A to je možda sad akcija bila, aha, dobro. Ne misli se da je ovo kod gola, pa mi ništa nije bilo jasno. Ma nema od ovoga, ljudi, ne bi Englezi poštovali tradiciju toliko da ona ne utiče na utakmici. Ljudi su igrali dva puta, 1-1, neće ni sad proći nešto. Meni je samo neverovatno da nije bio ubačen drugi napadač u trenutku kada ti oni daju, kad su dali treći gol, su dali u 65. minutu. A bilo je pola sata vremena. Pa i da ti ne ubacuješ tu. Pola sata, a od tojih pola sata 25 minuta sa strahom ćemo li primiti četvrti. Uvatio sam sebe u zadnja 3 minuta da molim Boga da ostane 3-3. 3-3 koji, šta nas vode 3-3? Ušte. Da računaš da ćeš dobiti Švajcarsku, nisi dobio kameru. Ne, sam možda bi bolje bilo da je bilo 4-3 za ove, pa onda da se već pakujemo i polako da znamo kad se vraćamo kući. Nejasno mi uopšte i ta njegova Pixijeva priča o stalnom forsiranju dva napadača u kvalifikacijama, na svim onim važnim utakmicama, i onda dođeš ovde u situaciju da ti se rešava svetsko prvenstvo i da ne počinješ. Ja sam bio šokiran kad sam video startnu postavu. Šokiran. Mislim, šokiran u smislu, ok, sve je bilo posloženo po meni, ok. Znači, što se tiče ovog ostalog sastava, ali opet, da ne počinješ sa dva napadača, meni malo nejasno. Stvarno, meni malo nejasno. Što se po meni ono, brzo i video. Jer nisi bio u bujtu napadu, primio si odmah onaj prvi gol. Vanja Milinković-Savić, golman, pričali smo sa njim posle utakmice, pa je bilo baš to pitanje za stajanje na drugoj stativi. Njegov odgovor je bio jako zanimljiv, gde je rekao, pa stajao. E sad, iskreno, ja nisam gledao, mislim, mi smo bili na stadionu, pa nisam gledao snimak, tako da ne mogu da nisam video akciju, onako što se kaže, usporeno iz više uglova i to sve, tako da ne znam ko je stajao i u čemu se radi, ali eto, još jedna stvar koju treba pogledati, sve o svemu delovalo je malo kao da je to bila neka kritika Vanje Milinković-Savića na nekoga ko je stajao ili ko je trebalo da stoji na drugoj stativi, možda je trebalo neko, a nije stajao, ne znam o čemu je reč, ali u svakom slučaju... Nije bilo pola metra nikoga od tog igrača. Pola metra u tom trenutku kad je lopta došla do njega, nego ja pričam o tipa o početku kornera ili kako već. Nije bilo a to nisam mogao da vidim, mislim, nismo imali, nismo gledali snimak, tako da ne znam. Sve u svemu, zanimljiv, onako, malo zanimljiv odgovor golmana koji je opet bio među boljima danas. Zaustavio onaj jedan šut koji je trebalo da bude 100% gol. I inače po meni dobro branio, imao je jedan onaj mali izlet tamo ka auto koji mu nije bio baš potreban, ali dobro, i to se dobro završilo, na kraju se i tu iščupao i izvukao, tako da njemu se stvarno nema šta pregovoriti, naprotiv, ali kod ova dva druga gola stvarno nije mogao ništa, mislim, kao i kod prvog na kraju. Ako ćemo sada krenemo u pojedinačnu analizu, daleko najbolji igrač utakmice, znaš, danas je bio Andrija Živković. Znači, dečko je držao 60 minuta po toj strani, ljude u matu ih je držao i šta god je uradio napred, nisu ga mogli lasom uhvatiti. Video si reakciju kod trećega gola, ko bi vidio Mitra onda? Svi bi zategli, otišla bi, pitaj Boga gde. On je odigrao njemu ovaj pljunovo prazan gol. Ne, možda bi čak i dali, mislim, nebitno, on je bio u odličnoj poziciji, praktično sam ispred golmana sam, ali uopšte nije razmišljao, video je da je Mitrović tu i znao je da je ovo 100% gol, znači da nema greške. Drugi posle njega, Vanja na golu, znači to su dva igrača koji su i protiv Brazila bila na gornje maksimum, isto. Da. Dobro, Pavlović isto bio meni sjajan danas. Pavlović izvaredan, o Pavloviću neću da pričam. Bio je, bio je. Kad smo videli da nemamo prolaz naprijed, da ne može niko do ovih, on je odjednom izniko, ni iz čega je dao gol. Ni iz čega je stvorio gol. Ne. I onda
dođeš u situaciju da imaš 3-1, da imaš potpuno grogiranog rivala, grogiranog, znači jedan aperkat je trebao i to ne dovoljno jak, samo jedan je još trebalo odigrati, kao što je odigrano... Ne kidaš mi, Srđane. Ne znam zašto. Ne, dobro sam. I samo je trebalo još odigrati jedan put kao kod trećeg gola, sve je bilo na terenu namješteno da se tako da se uradi. Ne znam. Meni je najgore što nismo imali posle tog drugog gola, taj drugi gol Kameruna kao da nam je kao da nas je skroz ono nokautirao. Ok, razumem, naravno. Primio si gol, sad je već onako tu, bliži se kraj utakmice, mada se i ne bliži, mislim, ima još pola sata. Ali ajde, tu si pred kraj si utakmice, primio si taj jedan gol, sad si već knap ono, na samo jedan viška, ali opet dali su tri gole i nekako mi je logično da reaguješ i da kreneš napred, ali da kreneš napred, mislim, da se, imaš dve mogućnosti, da ubaciš napadača drugog, da krene da pritiska sveža krv, tako dalje, sa druge strane imaš mogućnost da se povučeš nazad, malo bunkerice, ideš na kontre naravno da bi mogao da eventualno dođeš i do četvrtog gola, a ti ne radiš ni jedno ni drugo, nego nastavljaš isto, bukvalno, potpuno isto kao što je bilo. A igraš sa Afrikancima, ne igraš sa Evropljenima, ne igraš sa Španijom, ne igraš sa Italijom, sa ekipama koje su taktički vrhunske, nego igraš sa Afrikancima koje vodi čovjek s klupe koji ne zna gde je, vidiš ga kada snimi kamera da ne zna ni, ne zna gde je levo. I onda dođeš u situaciju da vidiš da je tebe postavka s klupe i vođenje utakmice odvelo u propast. Ne znam. Meni je ok, Veljković se povredio, ušao je Babić i onda ti prebacuješ Babića, u stvari prebacuješ Mitrovića u sredinu, a Babića ovamo. Znači, tek kad se povredio Veljković, u stvari ti postavljaš odbranu kako je ona trebalo da bude od onog trenutka kad je Pavlović izašao napolje. I Babić je odigrao dobro. Jeste, i Babić je odigrao skroz solidno, znači, to što je igrao tih 20 minuta. Da je možda trebala biti mnogo pre izmena Babić, umjesto Pavlović. Ko je? Zato to i pričam, a posle... Kad se već povredio Veljković, onda si mogao da ubaciš Mitrovića kao, dobro, ok, povredio se, prinudna izmena, i onda ubacuješ Mitrovića na centralnog, jel, i kažeš, dobro, to je tako, ajde, tu je on, ova dvojica će ga pokrivati sa jedne i sa druge strane, ako negde malo zapliva, i to ti je to. Jeste. Ne, mislim, totalno promašeno. Znači, bukvalno Pixi... Meni je u jednom trenutku delovalo da on radi ovo namerno. I ja znam da ovo ne bi trebalo da kažem i da ću vjerojatno sutra da čujem svašta tamo od ljudi iz Saveza i od kolega ili koga već, ali meni je delovalo kao da je ovo namerno. I meni je ovo nevjerovatno. Znači ja prvi kažem, ok, mi smo gledali stotine ili hiljade utakmica kako već zbog posla, ali nismo školovani fudbalski stručnjaci. Ja nisam išao... da radim pro licencu niti bilo šta, ali opet znaš neki fudbal, gledao si neka svetska prvenstva, lige šampiona, ne znam koliko stotina utakmica ovih, onih i tako dalje. Ne mogu verovati da radi namjerno, jer ostaće upisano Aco za vijek vjekova da je on vodio tu reprezentaciju na tom prvenstvu. Ti znaš, znam, i sam kako otkad, praviš, evo ti mi smo sad se... Otkad pratimo svetska prvenstva, sećamo se svakog minuta, a ne utakmice i ne učešće. Znači, pamtit će se dok smo živi ko je bio selektor i kako je vodio ekipu. Zato ne vjerujem da pravi, da to radi namerno, ali u pravu si ti. Sve liči na to kao da je ovo, kao da je radio namerno. Classic Movies kaže, rekao li vam ja juče da ne pocenjujete kameru, na vi navalili 3-0, za nas će biti. Ja sam rekao 3-0 i pogodio sam da ćemo dati 3 gola. Ako je to neka uteha. Ali ono što je indikativno danas meni bilo, znači mi novinari iz Srbije uglavnom sede
manje više smo u bloku svi zajedno. Naša je utakmica, tako da imamo prioritet i stavi nas u UEFA, FIFA, ovaj, da sedimo na ovim novinarskim mestima, onako da kažeš zajedno u bloku jednom tu na onim novinarskim tribinama. I u onom trenutku kad čovjek diže onu tablu da ulazi Stefan Mitrović, bukvalno svi za glavu, kao alo je. Šta radi ovaj? Pixi, alo, alo. Znači, bukvalno ono neverovatno, nas dvaje skače i kao, da li je ovo moguće? Znači, bukvalno svi vide, evo, 20 ljudi je skočilo u tom trenutku kad su ovi digitalni. I kako je sad nas 20, ne mu kaže pametnije, nego kako nas 20 razmišlja ovako, a onaj jedan dole na terenu, odnosno pored terena na klupi, ima neku svoju ideju. Meni onda to, šta ja mogu kažem? Mogu kažem da je namerno, ili mogu da kažem da je telefon. Ne znam što drugo, kako je moguće? Ne znam. Drugo, mora postojati neka odgovornost, Aco, 4.500, 5.000, ti znaš koliko je košto put, koliko je košto boravak, koliko su koštale karte, koliko tamo, 5.000 ljudi gledam ovo kad snimi kamera, sa koliko emocija, sa koliko ljubavi prema državi, sa koliko emocija prati svaki minut. I da mi dođemo u ovom trenutku za ovo. A mislim, katastrofa. Znači, mora se osjećati doza odgovornosti za sve ovo. Doza odgovornosti počeo od igrača, ali ajde, neću da pominjem sad igrače, oni su igrali koliko su mogli u ovom trenutku. Misli da je današnji, ne mogu reći poraz, remi, da je to greška Pixija. Pa jeste. Jeste, mislim, nema... Ovaj... Ja ne mogu sad da osudim Mitra što nije dao tri zicera, mrtva tri zicera koje bi dao zatvorenih oči. Osjetilo se, nije igrao dugo. Ja sam odmah rekao, bio je junak kvalifikacija, odveo nas je za svetsko prvenstvo, ali za zasluge se zna šta se davaju, i penzija, i premije, i sve to. Uvatio sa sebe, stvarno razmišljaju, zamisli da sam otišao, ne toliko zbog novca i to, nego zbog emocije, zbog puta, zbog svega, zbog dolaska na tribinu, dolaziš i to su oni rekli da je nama mundijal počeo danas, nisam ja to rekao. Ja mislim da nam je počeo protiv Brazila, da smo već tad se ovo moglo nasluti s ovim. Ja ti opet kažem, ti si rekao da ovaj Brazil mnogo jak, ja ti kažem da nije mnogo jak i da ovaj Brazil neće otići tamo gde treba. Da već u osmini finala njima će biti veliki problem s kime se budu sreli. Ako i dođu ovi gazde iz Portugala što su ih tamo, što su bile gazde im, ovi što su ih otkrili tamo i to, velika će ih muka naći. Svakakve komentare stižu, ali dobro. Mislim, ljudi imaju pravo da pišu šta hoće, naravno. Ovaj, nije nikakav problem. Da se vrati samo na Mitrovića. Nije Mitrović kriv uopšte. Mislim, ja stvarno ne mogu da njega optužujem. Čovjek se trudio, igrao, promašio je pet zicera ili tri zicera čista i još dve šanse izgledne. Ovaj, ali nije on kriv. Na kraju krajeva selektor je tu i da kaže slušaj, brate, ne ide. Ajde, ući će neko drugi. E, sad, naravno, pitanje da smo imali... Bola, evo, Brazil vodi ponovo. Opet ćemo mi do petka pričat kako ćemo ove Švajcarce razvaliti. Evo, opet vodi Brazil 1-0. Mislim, ne kažem da kroz 5 minuta neće voditi, da će opet biti 0-0. Ali mislim da sad nema niđe da se varu. Evo, evo ga najbolji igrač koga sam gledao u životu posle Maradona. Naravno. Ne, pre Maradona. Pre Maradona. Ja sam imao tu čast da gledam u Brazilu sa terena dole, iza gola sam. Pa to kad vidiš uživo tako kako igra
Zeka, to je... Debeli, da ga nisu ubili sponzori, bio bi svi ostali nisu ubili priču. Naravno. Ove, eto, vodi Brazil i nova nada za Srbiju. Šta nama igra ovde? Nama igra, mislim, ako ostane 1-0, naravno. A šta nama 1-0. Onda igra sa Švajcarcim? 1-0. Da dobijemo Švajcarce 1-0. 1-0. Da ga da Mitrović u 94. kuli. Pa ne može Mitar, ga... ne može da istrži do 94. Jer ako ga da imalo ranije, bojim se da nećemo izdržati tu predstavu. Ne znam, ja se bojim samo ove priče isto, da se vratim samo na ovo, ne želeći da elaboriram, niti da ulazim duže u opširnije u razloge svega toga, ovaj, problem sa napadačima, problem sa sastavom ekipe, problem unutar ekipe, ali kao što sam rekao, evo još jednom ću ponoviti, vidi se da se, ovaj, da se nešto dešava i da nešto nije baš kako treba, koji su razlozi ne znam, možda samo ovaj prvi poraz od Brazila i sad ova nervoza pred utakmicu sa Kamerunom. Sutra imamo svakako novu konferenciju sa dvojicom igrača, još ne znamo ko će biti na toj konferenciji. Ta konferencija u 17.30 po našem, dakle u 15.30 i prenosit ćemo je uživo. To je kod nas u našem trening centru, a posle toga, neposredno posle toga imamo trening naše reprezentacije u 18, odnosno 16 po našem, gde ćemo takođe biti, pa da vidimo kad momci strče kako je stanje, ko je sve tu, ko nije tu, ko radi s loptom, ko ne radi s loptom i tako dalje. To je plan program za sutra. Ja se iskreno nadam, neću ništa tebi da sulfiram, ti si novinar koliko ja i duže od mene i znaš šta bi trebalo sutra pitati, ali ako se sutra ne postave pitanje za te izmene, za taj izbor... Pa nemamo mi koga da pitamo. Pixi neće biti, Pixi je danas... Pa pitajte, neka port parol kaže. Neka kaže pa port parol. Port parol ti kaže, pa to nije za mene pitanje, to morate pitati selektora. Dobro, pitajte igrača, oni će sutra dovesti ko ni igrao minute, dovešće Erakovića i ne znam koga drugu. Moraju dovesti nekoga, čovjek, mora neko da objasni. Već društvene mreže bruje o TV novelama što pričaju. O čemu više? Pa ne znam, mislim, neko mora da objasni. Neko mora da kaže. Neko mora da kaže izbor kod izmena. Zašto Ivan Ilić nije bio prva izmena, prva solucija danas u srednjem redu? Odakle se Ivan Ilić? Jeste, i to je isto pitanje, da, veliko. Mene je iznenadilo isto ta izmena. Nemam ništa stvarno protiv Grujića, nemam ništa. Meni Grujić, okej. On nije isto, momak na svom mestu. Momak na mestu. Pričali smo danas posle utakmice sa njim, imate izjavu njegovu, ovo i sve, ali nekako videli smo u Norveškoj šta se desi. Reci. Nije za ovaj nivo takmičenja. Nije za ovaj nivo takmičenja da uđe na svetskom prvenstvu u 60. minutu da bi nam pomogao da damo gol. Jeste, ili je Pixi teo s njim da zatvori utakmicu, da završi 3-3. Nije mi ni to jasno. Ne mišli što, mislim, nama 3-3 slabo igra, jeli? Nama 3-3 nije pozitivan rezultat. Ne. Igra nam odlično ako Brazil da još jednu sad. Mislim, svakako nam treba... Pa ne igra nam odlično zato što mi moramo da... Mislim, mi moramo da dobijemo Švajcarce. Kako mi sa ovom našom današnjom igrom da dobijemo Švajcarce? Evo, jedva im Brazil uvali. Rekao sam ti kako. Da ga metnemo kad ga je Mitar metnuo u Lisabon. Eto, tada. I to je rano, bojim se. I to je rano. Morali bi u zaustavno. Koliko ovde produži utakmicu, i to je rano. Ne možemo da se oslanimo na to, jer evo Švajcarci su imali nekoliko šansi, možda ne baš onih 100%-nih i mnogo izglednih, ali dovoljnih da zabrinu. Znači, ako mogu ovako protiv Brazila, kako bi onda, kako će protiv nas u petak, je li u petak od tepnice? Petak. Jeste, petak. Ovaj. Ma ja bih najviše volio da pojedem sve ove reči što sam izgovorio. Ja bih najviše volio da se svi oni, da ne pominjem sad, da ne budem vulgaran po meni, ali do sada nam ne liči ovo ni na šta, ni na šta nam ovo ne liči.
Ni na što nam ne liči. Bilo je prvo sad priča pred kamerom da on nije smio da kaže ko je povređen, da se to krije, da ovo, da ono. Šta će sada kaže? Zašto nije ubacio ni Jovića, ni Vlakovića, barem 10 minuta? Barem 10 minuta. U trenutku kad ti je... Bilo je danas to pitanje na konferenciji za medije posle utakmice, ali eto, tu je Pixi pričao o 30% Vlahovića, smandrljao je nešto za Jovića i to je otprilike to. Čuo sam katastrofa. Tako ne mogu da verujem, mislim. Čoveče ima 30%, pa sa 30% 15 minuta može odigra vrhunski, sa 30%. U utakmici gde ne postoji odbrana Kameruna. Video si svaki naš dolazak na 20 metara do gola, jedan pas nam je fali onaj završni da ga neko čušne u gol. Jedan pas je fali. U deset situacija jedan pas fali. Mislim, dugo videlo se recimo na leve strane, Kostić uopšte jako teško prolazi, nema onu brzinu, jeste van forme, posle povrede. Posle je izgubio i dah, posle više nije mogo ni da stoji. Koliko ga je puta neko čekao da prođe, video si, imao je loptu u nogama i Tadić i ne znam ko još, ali su ga čekali da on više nije mogao dečko. Jeste, i bukvalno ili se vraća nazad ili stane i onda vrati loptu ili je pokušao da je dotori gore Tadić, ako Tadić ide u sredinu, znači ne ide on po strani, par puta je probao, uglavnom nije ni mogao da prođe, ili su centar šute i bili onako baš, vidi se, bez daha, onako, pa onda ne može ni da šutne kako treba. Gde je bio onaj Lazović? Što nije Lazovića gurno zadnjih 20 minuta po toj strani? No, ne jeste, loše igrao protiv Brazila i mislim, loše igrao. I on je sam rekao da je loše igrao protiv Brazila, ali ja se bojim da ti pod jedan ti tako trošiš igrače, drugo, baš zato što je rekao i sam priznao da je igrao loše, meni je to na neki način i psihološki pozitivan moment da mu ti ponovo ukažeš poverenje i da kažeš, ej, aj sad pokaži, evo ti. Znači, verujem i dalje tebe, Brazil je žestoka ekipa, ali ajde protiv ovih. Evo, pokaži mi, zameni ovog što ne može više diše, i idi tamo i napravi mi haos i daj da vidimo da damo gol. I to bi, ja mislim, diglo Lazovića u nebese, verovatno bi... A pri tome, ne možda kažeš da nije u formi baš. Naravno. Možda nije u formi za Brazil ili nije u kvalitetu za Brazil. Ali za Kamerun, brate, jeste, pa nemoj da pričam. Ma za Kamerun, koji je u knockdownu bio. Kamerun je bio u knockdownu. Kamerun je poslije 2-1 bio u knockdownu. Samo je trebao još jedan lagani aperkat da padne, da gotovo. Lagani. Ja ti kažem koliko je puta lopta bila na 20 metara, 25 metara, što nije znao niko da je čušne. Za onaj završni pas. U stvari nije imao ko da je čušne. Da. E, tu sam. E, me čuješ? Nestao si, čujem te. Tu sam. Pao mi je miš pije dole, pa sam morao se sagnati. Da, dobro, nema već. Da, pa zato što ovde skačem i onda mi ispade mi miš iz ruke i... Samo da ga mačka ne odnese. Nema, ovaj. Znaš, ima ovaj lepovina, kaže, sve se vraća, sve se plaća, moramo biti iskreni da smo nezasluženo otišli u Katar i Portugal kradimo, verujem. Ne bih rekao da je nezasluženo. Zaslužili smo mi to sve. To ti je Aco, fudbalski bog, ono što smo pričali, karma, to ti je to. Ti hoćeš da odeš, da predstavljaš srpski fudbal na najviše mogućem nivou, da prođeš, da uđeš u 16, da uđeš među 8. A moraš da se okreneš da nemaš savez, da nemaš predsednika, da nemaš ligu, da se okreneš da vidiš ko su ti glavešine svih klubova, počev od ovih najtrofejnijih pa nadalje. Znači, da vidiš infrastrukturu. Znači, ne možeš tako, mora postojati nešto, uvek će te klepnuti nešto kad dođe ono, kad treba da se nešto uradi. E, to je problem srpskog fudbala. Znam, ali ja sam verovao da je, izvini, stani, ja sam verovao da je Pixi, prvo nije samo, Pixi ima stručni štab. Je li tako? Znači,
Šta je sad? Sad ćeš me i tu dirnu, sad ću i tu počela ja bez veze na taj stručni štab, ali dobro. Pa reci šta je, ja te ne razumijem, jel ima? Bolje jel sam Pixi? Ima, nije sam, upravo si. Šta ti je problem, Živković ili Drulović ili neko treći? Svi zajedno. I još jednoga nisi pomenuo, svi zajedno. Pa koji su problemi, šta, ajde reci. A ništa. Jel znaš, pa jesi vidio ko su asistenti, Scalonija u Argentini? Ne, nisam gledao. Roberto Ayala, Pablo Aimar i Walter Samuel. Pa dobro, mi nemamo tako. Pa imam, ko kaže da ne. Ko kaže da nema. Ne. Što nije Pixiju pomoćnik Dejan Stanković? Pa zato što je Goksi pomoćnik. A? Da neka, pa zato što je drugi pomoćnik. Ako si mislio na onog trećeg, koji isto bio reprezentativac. Jedan od braće. Pa da, ali što mu nije, na primjer, pomoćnik Dejan Stanković? Što mu nije pomoćnik Bane Ivanović? Pa zato što ne da Teres. Recimo, ne znam, lupa, mislim, ne znam, da se ne ljute, nego stvarno mislim da je, pretpostavljam da je to, mi znamo svi da bukti rat na relaciji Crvena zvezda, Fudbalski savez, činjenica da je Deki Stanković otišao iz Crvene zvezde, ali to ne znači da i dalje nije vezan, mislim, on je dete Crvene zvezde i sve ostalo, tako da to bi bilo onako malo... Jel ti misliš da je ispod časti biti pomoćnih selektora? I to selektora koji je Dragan Stojković, jedan od najvećih legendi. Ne, svakako najveći, mislim da nije... Taj Stojković je peta zvezdina zvezde. Znači, čovjek koji je... Pa dobro, ali nije trenutno omiljen na Marakani, je li tako? Koliko god je peta zvezdina zvezde. Pa, naravno. Naravno. Evo ga, jedan komentar vidim. Zašto se neko nije sjetio Veljka Paunovića, koji je devet ovih igrača doveo do titule, osam, do titule svetskog prvaka? Zašto se on nije neko sjetio da bude, da mu ponudi da bude uz Pixija tu? Taj čovjek zna možda najbolje. Zato što je on odbio mesto selektora kada mu je bilo ponuđeno. Odbio je mesto, a pa šta je ispod časti ako ga neko pozove da bude pomoćnik? Taj dečko bi se odazvao za to. Ja ti se kunem da bi se odazvao. Ali hoćeš da ti kažem zašto? Zato što ne postoji savez. Ne postoje ljudi koji razmišljaju o tome. Ne postoji savez 3 godine. A i pre toga, da ti ne govorim, i kada je postojao predsednik, na šta je to liči. Ne znam nekog predsjednika misliš. Ba dobro, znaš ti. Pre ko je bio još. Poslednji zvanični predsjednik. Evo završilo. Evo ga Roberto Carlos Tapše. Zuba srećan. Krećemo sad u priču. 1-0 proti Švajcarske. Znate, znači, ko igra proti Švajcarske? Ajde vidim, ko nam je u sastavu? Ko nam donosi prolaz u drugi krug? Švajcarske, ne znam opet šta će biti s ovim povredama. Da li je Pavlović stvarno otišao primicač ili nije? Znaš šta, evo ovako, pričao sam sa njim posle utakmice. On je rekao da je to povreda koju vuče otprilike još od Brazila. Povreda. Nije povreda, nego osetio je bol. I da nije htio da rizikuje, da se danas ponovo pojavila i... Onda još i ovo, žuti karton i sve, i onda je bilo kao fazono daj bolje da izađem. Rekao je u suštini da bi trebalo verovatno da ide u sutru ujutru da snimi i da se vidi da li postoji neki veći problem. On kaže, nadam se da nije, ali sad stvarno ne mogu da kažem dok se to ne snimi, dok se ne vidi tačno šta je. Eto, to su njegove reči posle utakmice sa kamerunom danas. Nikon ne zna, ni on, niti su lekari mogli, mislim, ne možeš bez snimanja, znači ovo sve ostalo, pogotovo za to. Ajmo pod uslovom da su svi zdravi. Koga će on izvest, kojih 11 proti Švajcarske? Koje su to izmene u odnosu da našu ekipu? Evo ti ovako da ti kažem, pod uslovom da je sve isto ovako kao da su svi zdravi i ja bi izveo sastav kao danas, samo što bi morao definitivno menja Kostića, ili ako on može da
da ga menja, da bude dogovoreno, tipa da igra nekih 60 minuta ili koliko već možeš da, da izdrži, to zavisi od njega i zavisi od procene, ne znam, coach Kina, koji je zadužen isto i za kondiciju, ili medicinskog tima, ili koga već. Ovaj, i pod obavezno se počne sa dvojicom napadača. Ukoliko su na raspolaganju. Ma neće, neće ti početi s tim sigurno. Znači ako ja neće sad? Pa mislim da neće. Mislim da će opet... Ostavio bih i Sergeja, ostavio bih i Tadića, ostavio bih i koga još hoćeš. Šta je, sad si me podsjetio, šta je s kapitenom? Šta je s kapitenom 180 minuta? Ja sam zaista mislio da će on biti jedan od tri najboljih igrača na mundijalu. Kunim, dobro, ti si ti mislio. To sam promašio 100%, ali šta je s kapitenom? Danas je centrirao kod prvoga gola fenomenalno, ali šta je sve ostalo s njim? Ne igra dobro, jednostavno. Znamo i priče iz Holandije, ali tako? Znači... Znamo priče iz Holandije, ali ga kritikuju tamo. I mi se svi pravimo nevole ga, ovakvi, onakvi, a nisu ni svesni šta imaju i tako dalje i tako dalje. Jednostavno jeste tako, očigledno da nije baš ono, ovaj, nije baš u formi. Nije baš u formi. Što je prihvatljivo, što je okej, okay, i ti nemaš, ti dalje tu nemaš boljeg. Jel imaš neko bolje? Nemaš. Ne znam. Nemaš, imaš da pokušaš se... s ovim malim, da pokušaš s ovim malim Đuričem. Okej, okay. Okay. Može, može i to, mislim, može i to da se pokuša, ali šta hoću kažem, nemaš ti tu puno opcija, na toj, posebno na toj poziciji, nemaš ti tu puno opcija. Znači, po meni njega moraš da ispoštuješ, pa, eto, što kažeš, može se proba sa nekim drugim, počneš sa Tadićem, vidiš kakav će biti, možda bude bolji petak, stvarno možda bude bolji petak i to ti je to. I to je to. Mislim, da li je to zaista tih godinu dana? Ti znaš kako je taj Tadić odigrao kvalifikaciji. Od tada je prošlo godinu dana i to je verovatno u tom 33-34 godine mnogo godinu dana. Pa jes. To je, opet se vraćamo na onu priču. Ne mora onda 90 minuta biti na terenu. Ne znam. Ne mora da bude 90 minuta. Samo da istrčim iz jedne priče, bilo je direktno pitanje da li sam Crnogorac. Nisam Crnogorac. Ti znaš, Aco, odakle sam, iz najljepšeg dela svijeta. On je Bokelj. Boke. I yes. Boke, ja sam Bokelj, Srbin iz Boke. Da ne bude ovaj, samo ostave naglasak sve ove godine, ali... Da. Za to moram da te kritikujem. U stvari ne moram da te kritikujem, nego mi je malo onako... Šta ćeš? Previše se, premalo se druži sa Beograđanima. Znači, upravo si. A još malo ovako, kad se ovaj, iznerviram, onda to više izađe na... Da, da, to onda probija na sve strane. Da. Probija na sve strane. Ne, Srki je ovaj naš, ali dobro. Ovaj. Pokraj nas Portugal u BGD 2-4, 2 goli za offset. Ovaj drugi gol Kameruna, je li neko gleda ono na usporeno, meni ono delovalo, na stadionu je delovalo da je čovjek metar i pol u ofsajdu. Pa maho je, ovaj maho se, nije pustio akciju pa podigao, nego ga je maho. Da, nego mi je, kažem, i mi smo videli kao da je bio ofsajd, i čovjek je mahao, i onda dođe VAR i kaže nije ofsajd. I to mi je nevjerovatno kako to da nije offside? Kako je moguće nije offside? I ni jednu offside nije išao da gleda. Ni jednu nije, oba je gola priznao na ovaj reč iz VAR-a. Nije išao da gleda. A jesu pokazali posle VAR na televiziji? Nisi ti bio u stanju da zapati? Ne, jesam, gledao sam. Za ono, zasenčili su sve. To su pokazali. Ali poslije 15-20 minuta. I kao... I prvo nije bio ofsajd, stvarno. Prvi gol su bila 2,5 cm ili manje,
koliko je bilo, a drugi gol je bilo pola metra. Drugi gol se videli na onom direktnom prenosu da nije. Ali ovaj, treći gol, ali drugi gol je bila bukvalno 2 cm. Dobro. Svaka čast. Nego sam, mi smo malo divljali tamo, ja sam mislio da je čovjek 100% u ofsajdu, tako izgledalo na stadionu, pa smo... I oba puta je mučeni Bleki ostao, mislim, dečko daje 120%, ne bi ga kritikovao ni jednog sekunda, ali je ostao oba puta. I ono što je najinteresantnije, oba ofsajde su bila na 5 do 7 metara od one linije na centru. Da. Šta je se radi? Dobro, je li ovo bila kritika na Bleki je vraćao ili kako? Ne, nije, stvarno nije. Bleki je oba puta ostao, ali nije on, šta će? Jeste. Ni u ludilu, dečko ostavlja srce na terenu, ne bi ni u jednog trenutka mu uputio ni jednu kritiku. Šta ćemo za petak? Evo, ja sam rekao nešto za sastava, a jesi ti slažu sa tim ili idemo sa dva napadača, ako mogu da igraju dva napadača, mislim, ako ih, ne znam kako se kaže to sad. Prvo, šta je sa Jovićem? On je dobio žuti karton na klupi, jel on... Jer se radovo, jer je prvi ono, da. Kad krenu svi u teren, onda sudija ne može svima podijeli kartone, nego onom prvom koga uvati, pa onda da, jednome i gotovo. Što je potpuno po meni glupo, s obzirom da je ipak reč o svjetskom prvenstvu i golu na svjetskom prvenstvu, i po meni je više nego normalno da se igrači raduju, no dobro, takve su pravila i što se kaže, moramo i mi da ih poštujemo. Neko je spominjao samo neki drugi žuti, nije mi jasno da li je dobio dva žuta. Ne vidimo mi na stadionu, te stvari se vide na kamerama, a teško je na stadionu vidjeti. Mi smo dosta gore, novinarsko lože visoko i onda neke stvari bolje vidiš, naravno, jer nisi ograničen samo kamerom, a opet te neke sitne detalje često ne možeš da vidiš odozgo, pa me to interesuje. Dobro, znači Jović bi trebalo da je na raspolaganju za... Pa svi su, nema niko parne kartone, svi su, da. Imali su kartone Lukić, Pavlović i ne mogu se sjetiti ko je treći, uglavnom, i Gudelj, da. I ti niko... kartoni se, ako se ne varam, brišu posle prvog kruga, ali tako? Jest. Tako da, u principu, i ako dobije neko od njih drugi žuti karton protiv Švajcarske, to nas neće sprečiti, to jest to njega neće sprečiti da igra u osmini finala, a evo sad baš još malo pa počinje utakmica Portugal-Urugvaj, pa ćemo vidjeti protiv koga igramo, je li tako? Pa nije baš sigurno, viš da su ovi izgani... Jeste, šalim se, to je a konto toga da smo već prošli u drugi krug, pošto je Brazil dobio i to ti je to, kao gotovo, mi već prolazimo. Pa ne, ali vidiš i mene koji ne pominjem nas, nego pominjem grupu gde je Dana nas dobila. Bila je još jedna strašna utakmica poslije naše. Miloš Žebeća kaže, se gleda gol razlika ili međusobni susret za tabelu? Gol razlika. U svim fifinim takmičenjima gol razlika. A trenutno smo u gol razlici i dalje na minus 2. Jeste. Tako da... Švajcarska je na 1-1. Da. Tako da 1-0 nas vodi dalje. 1-0 nas vodi dalje, a Remi nas ne vodi nigde. Je li tako? Remi te vodi u Beograd. Dobre. Pod uslovom, nešto su samo zaboravili, pod uslovom da kameru ne dobije Brazil. Pa dobro, ali ja mislim da Brazil isto ne sme da rizikuje, zato što u slučaju da Švajcarska nas pobedi, oni mogu da budu prvi, je li tako? Jeste, ako Brazil izgubi kameru. Jeste. Tako da, svakako, a Brazil igra prvi, pre nas. Ne, igra su isto vreme. Te zadnje u isto, da, zadnje se igra u isto vreme. U isto vreme se igra. Sve nezgodno. Jer...
Jer ako mi računamo da ćemo pobediti Švajcarsku, što ne bi računao Kamerun da će pobediti Brazil? Misliš da je to taj isti nivo? Pa nije isti nivo, ali lopta je u kruglu. Evo, kažu Srkine, mrači. Vidiš, mrači šta? E, mrači, dobro. Da. Sreća, pa je ovo na terenu sve svetlo bilo do sada. Da, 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 to je sve, vidiš kako je sve bilo jasno. E, dobro, to sad za petak, evo, bit će sutra, ja pretpostavljam sutra kad dođemo tamo u, u trening centar naše reprezentacije, da će biti euforija, ovaj, pošto je Brazil dobio Švajcarsku i verovatno će biti to u smislu kao, eto, sve nam se otvorilo, ovaj, i, i samo, samo čekamo, ovaj, samo čekamo da dobijemo te Švajcarce. Evo, stižu i, i pohvale za, ovaj, za, za Srđana, a Aleksandar Milosavljević kaže neka traktorđija da vas ne pošalje Belgija doma. A neka traktorđija da vas ne pošalje Belgija doma. Da. Pixi nema ko, a, pojma je, kao... Šta? To je za, ovaj, za rasplet u ovoj grupi gdje su Belgija, Hrvatska i ovo. Jeste, da, da, da. Poslije svih ovih uvreda što porodica Vorjen doživlja od sinoć. Jeste, jeste. Ovaj, to je stvarno skandalozno, posebno ona fotografija. Ma, ovo, užas. Ovaj, užas, stvarno. Ovaj, evo, lepo pita Marko Milić, kaže kako da dobijemo Švicu kad ih je jedva Brazil dobio 1-0 u 83. minuti. Pa, pa eto tako, ja sam ti rekao kako, samo je to rano da, da ga dam. Da. Ovaj, i evo, kažu, kažu isto da će, da će, ovaj, neće Brazil izgubiti, ovaj, protiv, protiv Kameruna, na, ovaj, i ovo mi je isto smešno. Samo ću ti nešto reći. Koliko god danas mi, mi ovaj, bili razočarani zbog rezultata, mi smo danas bili 90 minuta kad pogledaš na terenu bolji nego što smo bili protiv Brazila. Mi smo imali danas jedno 20, 25, možda i pola sata, ako ne i jače, dobre igre na terenu. Taj početak drugog poluvremena, taj kraj prvog poluvremena. Mi smo odlično imali taj jedan segment igre. E sad, ako protiv Brazila nismo imali ništa, ako smo protiv ovih imali to, što ne bi protiv Švajcaraca imali 70 minuta, 80 minuta dobri igri. Pa mislim, činjenica da možemo da imamo, nego je samo pitanje, kažem, atmosfere u ekipi, postavke igre i tako dalje. Naravno. Ovo, evo, baš apropo, apropo atmosfere, kaže, Aco, reci istinu zašto nije igrao Vlahović, a znaš da razlog nije povreda ni nespremnost. Ne, stvarno, ne, mislim, to je pitanje za selektor. Ovaj, Ljubo kaže, dobro pitanje si postavio Marko Grujić. Marko je super, super dečko i, ovaj, i, i lepo pričati se, lako je pričati sa njim i onda naravno možda ga, možeš da ga pitaš najnormalnije sve ono što, što, što se pita. Ovaj, ne kažem da drugi nisu normalni, nego je on onako i elokventan i normalno prima pitanja i, i ovaj, i, i ne daje one šablonske odgovore, pa onda možda čuješ i nešto, eto da kažeš pamet. Malo igrao danas, pa nije ni mogao da kaže nešto više o samoj utakmici, stanju na terenu i, i svemu tome. Ovaj, ali eto, on je jedan od onih sa, sa kojima smo razgovarali i samo da znate, isto jako, mislim, jako je bitno da ne bude što niste pričali sa onim ljudi iz Saveza ih dovode. Mi smo danas uspeli da zaustavimo samo Vanju Milinkovića Savića, kojim, da kažem, nije bio predviđen od strane ljudi i Saveza da nam daje izjavu, ali smo ga zamolili i zaustavili i, i onda je on stao i kratko razgovarao sa nama, ovaj, ali je on ispoštovao što se kaže i, i hvala mu na tome, ali, ovaj, ali samo on. Ovi ostali svi koji su bili, bili su zato što ih je Savez da kažem, doveo, odnosno odredio da, da daju izjavu. Tako da nema, ne, ne znam sad, izjava Tadića, Mitrovića, ovoga, onoga, iz jednostavnog razloga zato što, zato što nisu bili predviđeni i oni samo prođu kroz onu mig zonu i to vam je to. Posebno je problem, naravno, kada vi uzimate izjavu od nekoga,
a iza vam prođu jedan, drugi, treći, četvrti igrač i vi sad, pošto pričate se, nekaj može kaže, e, aj čekaj samo malo da ja uvatim ovog za rukav, jer je nepristojno, čovjek ipak daje izjavu, ne možeš ga prekidati, a ovi prolaze i naravno biraju trenutak kad će prođu, eto, u smislu da vide da pričaš sa nekim i onda je to pravi trenutak da, da prođu dalje. Tako da, eto, da znate razlog zašto nema drugih izjava drugih igrača. Eto. Srki priča sve realno, evo. Treba da vidimo samo kako, evo, Jugoslav Ilić, hvala puno Jugoslave za ovaj super chat, u stvari super sticker. Hvala puno, mnogo nam znači to i imam još jednu lepu informaciju, a to je da imamo i 13.000 pretplatnika ovde na kanalu. Hvala puno, ko se još nije prijavio, iskoristite priliku, kliknite na ovo subscribe i na zvonce da biste dobijali odmah informacije kada nešto postujemo. Lepu cifru smo skupili, a da ne ostajemo na tih 13 nesrećenih hiljada, nego da što pre odemo na 14, bar do petka, da utakmice sa Švajcarskom, to bi baš bilo lepo. Da preguramo to, da pobegnemo od ove 13-ice nesrećne, možda nam i to donese sreću u petak. Sad nam sve igra, šta god da može da donese sreću, sve nam igra, ja mislim. Sve. Da. Ja pretpostavljam da će biti ludnice sad za dolazak na utakmicu sa Švajcarskom. Znam da je ona, za nju je prodato više ulaznica nego za ovu sa Kamerunom danas. Vi na televiziji, nama je na stadionu izgledalo fantastično, stvarno, navijanje i broj ljudi koji je bio danas. Inače, stadion je bio poluprazan do 15 minuta pre početka. Neće ovde da priznaju, ali imaju ove svoje renta navijače, Induse, Bangladeš i ostale koje bukvalno ih drže tu u nekoj fan zoni blizu stadiona i onda kada se ispostavi da stadion nije pun, odnosno da je došlo, ne znam, 20-25 hiljada ljudi, onda brže bolje u tih 15-20 minuta pre početka utakmice njih požure na stadion i onda oni zauzmu manje više sva preostala mesta i onda deluje da je stadion pun, odnosno jeste pun stvarno, ali ne zato što su to navijači koji dolaze iz zemalja koje igraju ili, kako da kažem, pravi ljubitelji fudbala iz nekih drugih zemalja, nego eto, čisto da se popuni i da ne bi izgledalo da je prazan stadion. Ja mislim da sam čak i slikao stadion, pa ću baš da postujem na YouTube kanal, kao post ću napraviti ako imam tu sliku, da vidite kako je bilo tih 20-ak minuta, ne više od 20, možda čak i 15 minuta pred početak utakmice, poluprazan stadion. I onda u 15 minuta samo jedna, i sve se napunilo. Tako da svašta rade ovde ovi domaćini, ali dobro, mislim, kad je već poluprazan stadion, lepše da je pun, da se ne lažemo, atmosfera je bila super, mnogo je bilo naših, rekao bih da su se čuli više nego na utakmici protiv Brazila. Razlog tome je nešto su oni protiv Brazila bili tiši ili lošiji, nego zato što je ovo manji stadion, ipak je ovo 40.000, a onaj Lusail je 80, dakle dvostruko veći, tako da ovde je onako sve fino, kompaktno, mnogo su bliže ljudi terenu, mnogo su bliže tribine i ove sa strane i ove iza gola jedne drugima i onda je onako bukvalno bilo kao da su maltene, kao da su svi tu. I baš je bila onako euforija, pogotovo ono 3-1 kad smo dali, to je bila ludnica totalno. Rekao za utakmicu sa Švajcarskom da bi trebalo da bude i nešto više ljudi nego sada protiv Kameruna, a s obzirom da će ta utakmica odlučivati o našem prolasku u drugi krug, pretpostavljeno će biti dodatnog interesovanja, već se po ovim nekim grupama na društvenim mrežama na kojima smo ovde u Kataru, od kad smo došli, prijavili smo se, vidimo šta se dešava ovde, što se kaže, u lokalu, i onda smo videli da ljudi već traže karte za ulaznice za utakmicu sa Švajcarskom, tako da očigledno da je interesovanje veliko i nadamo se naravno da će naša reprezentacija imati veliku podršku. Eto, da ima još šta ima malo
Šta imamo? Kaže BB, nikako sa dva napadača, to bi bilo protiv drkačke ekipe kao njihov bezni red, samo ubistvo. Pa ne znam, eto, ponovo se izgleda istorija vraća i u Lisabonu nam je trebala pobjeda i u Lisabonu je protivniku bio dovoljan rem. Sad ne. Isto je pod protivniku dovoljan remi. Ne znam. Drugo da si ti piksija bi išao sa dva napadača. Ne znam, vjeruj mi, uopšte više ne znam ni u kom pravcu da razmišljam kad je ta utakmica u pitanju. Što? Ono što vidim iz ove danas postave Jakina, da on jako malo menja. Danas valjda nije Šećiri počeo ili ne znam koliko sam mogao da vidim. Nije počeo Šećiri, ali ovo ostalo... Čuva ga za nas. A? Čuva ga za nas, kaže. Pa možda i to. Vidim da nije počeo on. Vidim da je ušao Saferović pred kraj umjesto ovog Emboloa. Ovaj nije igru uopšte. Ali to je valjda bila jedina izmjena u odnosu na tim koji igrao proti kameru. Znači, zaista vrlo malo menja, ima tu poverenje u tu startu postavu, igra sa tim jednim špicom, Embolovom naprijed. Ne znam. Ne znam uopšte u kom pravcu da razmišljam, jer opet šta god razmišljaju i šta god se bavio Švicarcima, opet se vraćaš na nas. Opet se vraćaš na ono od koga sve zavisi. Ja sam ti rekao i danas, za ovu utakmicu danas, da će sve zavisiti od nas. Tako je bilo. Nama sve treba, evo, pita i Aleks, je li nama treba pobjeda dva razlike ili ne mora? Nama treba samo pobjeda? Ne, je samo pobjeda treba. 1-0 nam samo treba, da. 3 boda, mi imamo 1 bod. Yes. I sad, mi... treba, znaš kad ti treba 2-0? Treba ti ako Kamerun pobjedi Brazil, onda će ti treba 2-0. Jer Kamerun ima bolju gol razliku od nas. Da, da. Dobro, ja mislim da to... Da, realno, nije realno da se to desi. Stvarno, kako god igra Kamerun, ne vjerujem da će to da se desi. Videli ste inače danas, mislim, ko je pratio? Danas pred samu utakmicu pojavila se vest da prvi golman Kameruna neće braniti. Udaljen je iz ekipe iz disciplinskih razloga. Kao što smo sinoć i pričali, došlo je do nekog karambola i kod njih u taboru i on neće više braniti, tako da, evo, branio nam i ovaj drugi golman, ono što bi se reklo, i nije imao možda neko posla, osim što je primio 3 gola, ali to, za to nije bio on kriv. Sve o svemu nije igrao ulogu neku. Kod toga jednostavno nismo stvorili dosta drugih šansi, pogotovo posle 3-3, a one šanse koje smo imali ranije nismo iskoristili, ponajviše Mitrović, da priznamo i da potvrdimo šta da se radi. Nebojša kaže, Radosavljević kaže, ajde neko kaj te pobedit ćemo Švajcarsko, idemo dalje. Eto. Tako ti to ide. Vrlo jednostavno. Vidiš, pobediš Švajcarsku, ideš u drugi krug. Ideš u drugi krug. Jeste. Znači, i tamo u drugom krugu večeras će se potući Portugal i Uruguay, imaće crvene kartone, povređene, i njih ćemo pregaziti, eto nas među osam. I onda u četvrtfinalu ti padne, ne znam ko, da. I tamo ti izdivljaš, imaš najbolju, da, utakmicu. I... Otvoriti sve u četvrtfinale i eto polufinale. To tako ide. Jeste. I ja ovdje još 20 dana sam. Ali ovo što kaže Milan Marković je istina. Ajmo realno sve po strani, ali akcija za treći gol Srbije do sad najlepša akcija na turniru posle 2 kola. I to je nešto. Ja nisam davno vidio na takmičenju ranga svetskog ili evropskog prvenstva da smo mi dali ovakav gol. Ja davno ga nisam vidio. Ili su bili neki individualne one velelepne golovi poput Pixija u Italiji, ili su bili neki kao akcija što je bila ona Lanetova protiv ono što je dao protiv Nemačke u Južnoj Africi, ali ja ovakvu akciju našu nisam vidio. Jeste, da je 4-5 igrača praktično učestvovalo u cijeloj toj akciji i završena na najstavljiv način. I kad su svi očekivali da će ovaj mali Andrija da je zvekne pod prečku, on odigra
Mitru da je šutne u prazan gol. Jeste, jeste, fantastično, stvarno. Kaže, Aco, možeš, Dejan Josipović, kaže, Aco, možeš li pitati na konferenciji nešto tipa zašto je sredina često odsečena od odbrane? Ne znam da li ste vi primetili da uvek neka rupa u sredini kao da su pre ofanzivni pa fali. Pa, ali to, mislim, po meni je razlog tome nešto slabija igra, recimo, Sergeja Milinkovića Savića, koji je tu jedan glavnik da prenese tu loptu, kao i Dušana Tadića. I to je ta rupa koja tu nastaje. Evo, danas je po meni Sergej odigrao mnogo bolje, da ne kažem dobar meč, mislim ili da kažem, solidno je odigrao, odigrao je dobar meč i ta rupa nije bila tolika. Ja sam ga kritikovao protiv Brazila, mislim tamo na stadionu, rekao se nekoliko puta, pa ali ono, bukvalno okreni se, znači primaš loptu okrenut ka našem golu, okreni se tamo ka napadu, danas toga nije bilo. Bilo je jedno, možda, na, da kažem, na samom početku, ono kad je bila onako muka, međutim, posle, kada je krenulo sve da teče, kada smo krenuli da dajemo golove, to je bilo mnogo bolje. I kao rezultat toga su, između ostalog, stigli golovi. Tako da, eto, to je, ti kad imaš dvojicu tih centralnih igrača u sredini koji ti nisu u formi ili igraju malo slabije, to se odmah oseti. To je tako. Nema drugih. Danas nije, čini mi se da danas nije tolika bila rupa između srednjeg reda i odbrane, nego kad smo kod 3-1 otišli previše napred u presing, onda i taj zadnji red otišao za njima i otišla je ta linija visoko. Otišla je ta linija skoro na centar. Znači, na nekih 2-3 metra od centra otišla je ta linija i vamo se do vanje otvorila... A bez razloga, potpuno, da. Bez razloga, jer kod 3-1 nije trebalo to. Kod 3-1 je trebalo dati njima loptu, evo vam, izvolite, igrajte vi lopte, mi ćemo... A mi iz kontre, ako nešto napravimo, da. Mi ćemo vas čekat i preko Živkovića i Kostića da udarimo na njih. A mi smo bez potrebe kod 3-1 otišli tamo, jer zato što oni više nisu mogli maknuti. Kamerunci su bili u knockdownu i povuklo nas je to, nismo dali četvrti, oni su niš čega dali 3-2, onaj je mislio da je ofsajd, onaj je šutnuo lop, jer je hteo da, ono, da baci loptu, gdje je pogodio gol, mogo je promašiti, razumiš, on je mislio da je ofsajd, vidio je da ovaj već maš. I vamo se otvorila ledina velika i svaka dugačka lopta je bila gol ili šansa za gol. Da. Kaže Nele Srki, da li ćemo u petak dati 3 ili 4 gola? Pa reci sad, nema. Ma ne znam. Ja bi pa znaš šta, ako smo dali danas... Ako smo danas dali 3... Danas smo trebali da 6. No, to je činjenica, da. Pa pošto, znaš kako kaže, ono, promašiš, stigne te zaslužena kazna koja je danas stigla, ali to ne znači da ti se neće otvoriti u narednoj utakmici. Je li tako? Tačno. Sad me mrzio sam. Ja bih zaista volio da damo 2 gola, na primjer, da možemo gledati utakmicu normalno, da povedemo 2-0, valjda nećemo opet izgubiti prednost od 2 gola tako lako kao danas. Drugo, valjda se i ta utakmica igra u neko normalnije vreme. Valjda nije u 1 popodne. Ne, nije u 1 popodne, ja mislim da igramo uveče. Da, igra se uveče, u 8 sigurno. U 10 ovde po lokalnom, da. Tako će opet da bude neki podcast u 2 ujutru, jer otprilike toliko nam treba, možda čak i malo kasnije, 2:30, jer otprilike nam toliko treba, pošto se, dok se završi utakmica, dok se završi konferencija za medije, dok dođu prvi igrači, a onda posle prvih igrača, prve te dvojice koje odredi savez koji dođu, praktično sa terena, onda posle toga čekamo ove ostale da dođu koji prvo odu u slučionicu, pa tuširanje i tako dalje, i to traje po sat vremena. Tako da ceo taj proces zajedno traje po sat i po i sat i 45 minuta, praktično skoro 2 sata, i to je to već 2, i onda dok dođete nazad u smeštaj, dakle radimo ovaj podcast,
to mi je već pola tri i eto, ali dobro. Samo da ne budeš morao žuri navijat. Da. To ne uzimam, evo vidiš da ovo što nisam spomenuo to kao opciju nekog subota rano ujutru leti i tako dalje. Ne, uopšte ne ulazim u to kao što ovaj, smo pričali od početka. Mi možemo ovdje da diskutujemo i da pričamo šta ne valja u redovima naše reprezentacije, ali definitivno ne mračim i ja mislim ni ti u suštini, iako si naravno nezadovoljan našom igrom, greškama koje pravimo i sve, ali definitivno ne mračimo, niti prizivamo poraz, niti mislimo da će biti poraz. Mada evo, Jovo kaže, Acel, misliš da ti je bila okej prognoza kad si rekao da su se i kolege novinare tu složili da dobijamo lagano bar 2-0, i ako možeš iskreno da kažeš da li si igrao fudbal u bilo kojoj ligi, Miloš? Nisam igrao fudbal uopšte, igrao sam tenis, ono, kad sam bio klin, kako su to već, kad sam išao u školu i pa kreneš da se baviš nekim sportom, tako da nisam igrao fudbal, kao što sam rekao sad, danas, tokom ovog podcasta, već nekih 20 i malo više godina, se bavim ovim poslom, pa sam odgledao mnogo fudbalskih utakmica i na raznim nivoima, tako da kao nešto malo znam o fudbalu, ali isto tako kažem, nemam ja ni pro licencu, niti sam trener, niti sam neki taktičar fudbalski. Verovanje da ćemo dobiti, ja nisam rekao 2-0, ja sam rekao 3-0 da će biti za nas i evo dali smo 3 gola, tako da sam pogodio 50%. E sad što nisam pogodio da ćemo primiti 3 gola, to je već druga neka stvar, ali isto tako u moju odbranu ja sam verovao da je Pixi malo bolji selektor i da neće da napravi ovakve izmene, je li tako? Pa naravno. A to što se tiče toga da li si igrao, da li nisi, pa ni ovi filmski kritičari najbolji na svetu nisu bolji režiseri od Spielberga, sigurno. Jeste, kao niti i ovi što idu, niti onaj što daje Michelinove zvezdice nije kuvar. Tač, niti onaj što ocenjuje Bočelijev nastup u operi nije sigurno bolji pevač od njega. Jeste, tako da, eto. Danas Afrikanci dobili na stadion neke vračeve baje i to jeste. Hteli smo da snimimo jednog, međutim nervoze pred mečem kod mene je ogromna i onda nemam živaca uopšte da se kao ja, kao vidiš što je super, mislim mene drma to. I danas sam morao da popijem veću dozu lekova za smirenje pre utakmice, da ne bih tamo skakao, protiv Brazila sam skakao previše u novinarsko, mislim ne skakao bukvalno fizički, nego sam reagovao na naše greške u novinarskoj loži, tako da sam danas uzeo malo jaču dozu bio i pomoglo je, mada ne sasvim, ali i onda ne mogu da se bavim time. Videli smo par tih vračeva, od toga jedan je bio baš tamo ispred ulaza gde je pres ulaza novinare, pored je ulaza za navijače, za jedno od navijačkih tribine i on je bio tu i bacao je neke koštice i pevao je, ima na nogama neke one, kako se zovu, zvončiće i onako je sve i bio je vrlo bučan i snimala ga je nekoliko televizije ga je snimalo tamo jer je valjda interesantno i sve i eto, izgleda da je izbajao to da nam daju golove i to nam je to što da radimo. Evo Nebojša Simić pita već, možda prvi i drugi, još jednom da ponovnimo za žute kartone. U utakmicu su ušli Pavlović, Lukić i Gudelj sa žutim kartonima, a danas su dobili Jović i Milenković. Znači, nema niko paru, ne može se to s toga tiče izvesti najjaču ekipu. Vidio ovo Dejan Josipović što kaže, Rajevac je rekao da ćemo izgubiti, tvoj Rajevac je rekao da ćemo izgubiti od Brazila, nerešeno sa Kamerunom i pobjeda protiv Švajcaraca. Pogodio je dve, nadamo se da će i treću. Čovjek je napravio ovu ganu što je vode drugi ljudi, on ih je vratio u život, bili su izgubljeni. Na Afričkom kupu nacije je ispao u prvoj rundi, nije prošao grupu i onda su goterali, ali su došli posle do svetskog prvenstva i evo ih na pragu su da odu i dalje. Ali to je ekipa koju on selektirao i koju je napravio. Vidim da ga RTS našao tamo u Kataru, on je posle gane bio, posle onog svetskog prvenstva je bio trener u Kataru. Ali kratko je nešto bio. Da, kratko, nekih pola godine, pa je otišao tamo i onda je opet bio preuzeo Ganus,
sanirao je sve, napravio, selektirao i evo, ljudi su danas dobili Koreju, igrali nerešeno prvo kolo, veoma blizu su sledeće runde. Ne. Dejan Božović stvari, kaže, čudi me sebičnost Mitrovića, šta mu se desilo? I to je činjenica, to smo primetili, a ja mislim da je to samo prevelika želja da se postigne pogodak. A to kažu za sve te napadače kad su u tim situacijama da ne gledaju kome će asistirati, da vide samo gol i da tako reaguju. A što su se oni Mitrović i Kostić nešto raspravljali na terenu? E sad ja to nisam video, stvarno nisam video. Ne sjećam se ni kad je to bilo, ako može neki dodatni, ne znam da li si ti primetio, ali ja stvarno nisam. Video sam da je Kostić nekim nešto pričao, a nije mi to izgledalo kao nek, više mi je izgledao razgovor o trenutnoj situaciji. Jeste, nekad su malo uzavrele ono što se kaže strasti, što je normalno, u punom si fizičkom angažmanu dole na terenu, utakmice u toku, pa nekad možda deluje onako da se, da kažem, žestoko priča, a u suštini uopšte nije. Tako da, Bojan kaže, zašto je Vlahović kažen? Pa ne znamo da kaže, nema nikakve informacije da on bilo kako kaže. Tako da, to je to. Nemamo nikakve informacije. Još neko je rekao, isto kao, zašto ne kažete ljudima prave stanje stvari? Mislim, ne možemo mi ništa, nemamo šta da pričamo. Mislim, niti smo tamo sa njima u hotelu, niti je naše da pričamo šta se sve dešava, to je na selektoru, na ljudima za prezentacije, reprezentacija ima portparola i oni mogu da ispričaju sve što misle da treba da ispričaju. Tako da, što se nas tiče, mi smo preneli još pre nekoliko dana naše utiske sa dešavanjima ovde, naše utiske o dešavanjima ovde u Dohi. I to je to. I na vreme smo vam preneli to i rekli smo kakvi su naši utisci i šta se nama čini da se dešava, odnosno da koji su problemi koji, da kažem, postoje i eto, vi ste to čuli ovde kod nas i to je to. E sad, za sve dalje mora da stigne neka ovakva ili onakva zvanična potvrda iz tabora naše reprezentacije, kažem, od selektora, od portparola, saveza, od koga već, nebitno, ali neko bi, ako oni procenjuju da treba, neko bi trebao se oglasiti, a možda se neće niko oglasiti, pravit će se, da kažem, ludi i to je to. I da neće ništa reći. Da ćemo se praviti svi, da je sve okej i da nema nikakve probleme. Ali zato i kažem, mislim, mi ćemo vidjeti u suštini u petak sa sastavom, kakav će biti sastav i onda će već sve neke stvari biti jasno, a naravno moguće će se u narednim danima na konferencijama u našem trening centru pojaviti neko od ovih igrača o kojima se vode ovakve i onakve priče, pa ćemo vidjeti na licu mesta. Ako se naravno oni budu odazvali da razgovaraju sa nama, naravno da ćemo ih pitati sve što se dešava. Tako da, to je to što se toga tiče. Tu bismo stvarno završili tu priču, jer kažem već, što je bilo da nas, mi smo rekli to još pre nekoliko dana, ponovili smo umeđu vremena još par puta i to je to. Marko Milovanović kaže isto jednu zanimljivu stvar, meni se čini kao totalno neko drugi vodi našu reprezentaciju i da se tu Pixi skoro ništa ne pita, bar su njegove izjave kao eto šta su uradili, to ne sme da se radi. A ko drugi? Sad ja ne znam. Ja stvarno ne znam. Neko telefono, verovatno misle na to, iz Beograda. Pretpostavljam. Onda je to suludo. I ovo je zanimljivo. Žeko Miladinović kaže ne sa dve, pretpostavljam sa dva napadača, već sa tri napadača i Jović, odnosno Jović kao lažna desetka. Pa ne, imat ćemo onda manjak ljudi ili u odbrani ili u sredini. To teško da može tako.
Ali u svakom slučaju Pixi sad mora da pokaže tu dozu ozbiljnosti i dozu zrelosti, kao i njegov stručni štab, jer tako, Srđane? Ja koliko bih rekao do sad nije, ako je protiv Brazila bila ofanziva u pitanju, jer nismo šutnuli na gol protiv Kameruna, ofanziva je dobro završavala posao. Problem je bio u tom, ne znam nija više gde da ga lociram, da li je bio problem u toj postavci kad mi krenemo u napad pa se taj poslednji red izvuče skoro do centra, ili je bio, ili je, ne znam. A to da li će se nešto menjati pozadi, to čisto sumnjam, jer bilo bi možda i da pucamo sami sebi u zdravu nogu da se sad posle 180 minuta na svetskom menja ta posljednja linija u ključnoj utakmici. Da. A reci mi ovo, evo, kaže Bojan Lazarević, kaže, nažalost Švicarci bolje odigrali od nas protiv Brazila. Koliko misliš da to uopšte znači, s obzirom da nama ipak to bila prva utakmica, nismo ni znali šta nas čeka, nismo ni videli Brazil kako igra u smislu sad na svetskom prvenstvu, Švajcarci su imali tu priliku, naravno, šta misliš koliko uopšte znači to što su Švajcarci realno odigrali bolje od nas protiv Brazila? Pa ne znači ništa kad su izgubili utakmicu, može samo njima da bude teže. I da oni se teže vrate u meč protiv nas posle toga. Nama je valjda Brazil skroz u drugi plan. Više se na to nećemo vraćati. Dobro, nego to je u smislu da porede ljudi Švajcarsku protiv koje igramo sledeće i kao evo kako smo mi igrali protiv Brazila, a kako su oni, a sledeću utakmicu igramo sa njima. Mada mi sigurno nećemo ni mi biti psihički nešto bolje posle ovakve utakmice što je odigrano protiv Kamerona. Kako nećemo biti psihički bolji? Bolji, da. Ništa bolje od tih Švajcaraca, razumiš, koji su 80 i kusur minuta držali 0-0. Da, činjenica. Dobro, mislim, ima dosta vremena do te odlučujuće utakmice, tako da mislim da je i to jedan od faktora. Ipak se, kako se to kaže, smire se strasti, malo raščisti se glava do tada i ne znam koliko ove današnje utakmice uopšte mogu da imaju nekog efekta. Naravno, stoji tu negde onako u malom mozgu, ali u principu mislim da nema. Ipak igraš za plasman, za prolazak dalje. Rekao bih da se zaboravlja se na to i gledaš samo ovo što dolazi. Tako da po meni ne treba gledati unazad. Naš plus je što smo mi dali 3 gola, pa nam je dosta 1-0. Pa ćemo imati ukupnu gol razliku 4-5, a Švajcarci će imati ako izgubi, ako ih dobijemo 1-0, gol razliku 1-2. Bićemo bolji od njih zbog većeg broja postignutih golova. Ne. To je, ako je išta dobro u današnjoj utakmici, to je dobro. U stvari ne, imat ćemo bod više, moja greška, izvinjam se. A da, dobro, da, ako pričam samo o gol razlici, onda da. Izvinjam se, moja greška, ja sve vatam da nam treba, to se razmišljao kod 0-0 Brazil-Švajcarska. Ti si ostao još kod 0-0. Ja sam ostao još kroz 0-0. Ostao si kod 0-0, nema veze, jasno je sve što se tiče ovoga danas. Aco Komarica kaže, ja stvarno ne mogu da razumem zašto mi nismo igrali sa dva špica i to ne može, ja mislim, niko da razume. Osim što je Pixi, evo, rekao sam, imate kod nas snimak, audio, istina, sa fotografijama sa utakmice, ali vredi poslušati, on je tu odgovarao na ta pitanja, između ostalog i na to pitanje zašto nismo počeli, rekao jednostavno da Vlahović nije bio dovoljno spreman, ali da se ne ponavljam, eto, Jovića, ne znam, nekako je preskočio tu priču o Joviću, tako da u svakom slučaju, eto, to je njegov odgovor bio, a detaljnije poslušajte snimak Pixijeve konferencije za medije, mislim da je vrlo interesantna i da ima šta se čuje sad, koliko pozitivnog, a koliko ne tako pozitivnog, to već sami procenite, evo da kažem, poslušajte pa vidite kako se vama čini. Meni se u svakom slučaju ne čini
baš najbolje i neke stvari mi i dalje nisu jasne, ali kao što rekao, nažalost nismo u mogućnosti da pričamo sa Pixijem svaki dan. Meni je najžalije u stvari što ga ne vidimo dan posle utakmice. Jer ove konferencije koje se održavaju, održavaju se neposredno posle utakmice i to je onako jedno posebno stanje kada tek izađeš sa terena posle tih 90 kusur minuta i posebno kad je ovakav rezultat u pitanju. A mislim da bi bilo jako, jako korisno razgovarati sa selektorom dan posle utakmice, dan posle prospavane noći, kada malo razmisliš, pogledaš naravno snimak još jedan put, dva put, pet puta, kako već, i shvatiš ono šta se sve dešavalo, proveriš ono, te neke detalje i onda se neke stvari mnogo bolje vide i verovatno mogu mnogo bolje i da se objasne nego ovako odmah neposredno posle utakmice. Ali, nažalost, eto, svetsko prvenstvo je, nema tog pristupa, ne žele ni saveze da ga dozvole i onda ostajemo samo na eto, tim nekim igračima. Nadamo se da ćemo sutra imati igrače koji su igrali danas na utakmici, pa bar eto, pogotovo da imamo igrače koji su igrali celu ili najveći deo utakmice. Pa bar od njih da čujemo šta misle i kako se njima čine stvari. Evo, Spahije kaže, idemo dalje, samo lagano, kad god je zatrebalo. Srbija je igrala fantastično, možda čak vidimo dva špica, a GZ kaže, ko danas igra fudbal bez trčanja na svetsko prvenstvo, strašno. Pa nije, mislim, trčali smo danas, stvarno smo trčali. I bilo je prodora. Trčali smo mi protiv Brazila više nego Brazil. Ali sam Pixi je rekao na konferenciji onoj da mora da vidi, da analizira zašto je toliko bilo više pretrčanih metara, a nikakav efekt. A čini mi se i danas negde da sam video statistiku da smo i danas više pretrčali nego Kamerunci. Jeste. A činjenica da trčimo više, sad koliko tu ima efekta, naravno to je, ali ja ne bih kritikovao uopšte ni to trčanje, kao sad mnogo trčimo, mnogo se trošimo, a efekat je mali. Tako, mislim, tako igramo, ne trče oni zato što vole da trče ili ne znam šta. Nego eto, zato što smo tako navikli da igramo, tako igramo, šta da radiš. Da. Tako da, da, evo, Pixi kao da nije bio na utakmici, naravno, to smo i stavili manje više u naslov. A sada ostaje sve ili ništa, evo, kao što kažu u komentarima. Da, i poenta isto za Mitrovića, samo da podsjetim, u prvom minutu utakmice je on onako žestoko udaren. Meni je čak delovalo da možda neće ni moći da nastavi utakmicu, jer je duže vreme ležao na terenu i imao je onu lekarsku pomoć. I stvarno mi je delovalo da je namerno bilo, bukvalno. Znači, ono, da je njega odmah da se sečemo u prvom kontaktu sa loptom, da ga one sposobe, ali je ipak ostao na terenu. E sad, moguće da je i to, pogotovo ako je isto bila onaj isti članak, da je članak, noga, stopalo, kako već. Moguće da je i to bio jedan od razloga što nije odigrao tako dobro ili što je promašio par onih šansi. Nema naravno opravdanja za ono kada je bio, da kažemo, malo sebičan. Pretpostavljam da je to ta želja velika da se postigne pogodak po svaku cenu i da ga je to malo povuklo da doda loptu, nažalost, i eto, te šanse su propale, žalit ćemo za njima, sve bi bilo drugačije da smo danas dali još ova dva gola, da smo sačuvali ta dva gola ili postigli još neki, ali šta da se radi. Evo, Nenad da shvali i hvala puno. Aco kaže, ja se nadam da ćemo doći sebi do te utakmice, Švicom ne bi nam bio prvi put da dobijemo kad je najpotrebnije. Možda sam i pročitao da je komentar, bar zvuči slično. Ali u svakom slučaju činjenica, da, mislim, sve ove bitne utakmice, bitne, sve su bitne, naravno, svetsko prvenstvo, ali sve te odlučujuće kao da skupe ekipu, onako, da se momci zbiju, da zbiju redove, pa da vidim. Eto. Da vidimo šta još ima.
Kako Hrvati ako puknu od Belgije, čao, znači što, ne razumijem to, ovaj komentar. Ma Hrvati ako puknu od Belgije, čao, ko je crno finale? Da, gotovi. Jel jeste? Moraju da dobiju Belgiju? Ne, dosta im je nerešen. A, dosta im je nerešen, aha. Dosta im je nerešen. Dobro. Ovaj, kaže Aco, aj crke u Katar za Osminu, nek sredi to voda, voda, to je malo za njih. Ovaj, za Osminu finala, pa dobro, sad vidjet ću. Ne znam, mi smo ga planirali kasnije malo, ovaj, ali uz vašu pomoć, ne samo voda, voda, nego i uz vašu pomoć sa ovim super chatovima, ovaj, i super tanksovima, da podsjetim samo da možete i super tanks da date i posle live-a, ima ono malo kao srce ili kako već izgleda. Ovaj, tako da ima i ta prilika. Aco isto kaže, ja iskreno ne krivim toliko odbranu za ona dva gola, ja krivim. Mene više boli to što nismo iskoristili još milion šansi pored tri data gola. Ha, no, znam. To je problem. Kako naravno? To je problem. To, a zato što je to problem. Kad napadač ne da gol, to se zaboravi iz neke šanse, a kad ovaj ne istrči 20 centara iz ofsajda, on će biti obeležen celu karijeru za to, razumiješ? To se vidi. Eto. Pa znam, ali... To je to. Znam, ali dali smo tri gola, čoveče. Znaš, nije to da smo mi... Jesmo pa... dali tri gola. Znači, i onda kao kritikuješ. Pa dobro, nismo dali še, ali trebalo primimo tri, alo. Ma ja ne bi, iskreno ti kažem, jedno slovo kritike ovom Milenkoviću uputio. Dečko je oba puta ostao ne, u ofsajdu, ali ja mu ne bi jednu reč kritike. Dečko je ostavio ne. Utakmici. Ma, i u prošloj utakmici se jurio s onim Viniciusem i odlično ga je zustavio. I zaista ne bi mu putio reč kritike. Ne, apsolutno, nije uopšte bilo upućeno njemu, bilo je upućeno pre svega Pixiju i njegovim izmenama. Znači, stvarno, ovo što je on je uradio sve pošteno, čini se da je tu ispao je zato što smo stajali visoko, zato što je imao sa druge strane, pored sebe, onoga koga je imao, zato što je tako postavljena igra, na kraju bila meni isto nejasno da im Pixi ne govori da se vrate svi nazad, da ne stoje toliko visoko, jer nema potrebe, ljudi, nema potrebe, otvaraš sebi priliku za kontru i bukvalno ono, školski gledano, eto što je neko pitao jesi igrao futbal, nisam igrao futbal, ali to ti je onako školski primjer, znači ne moraš da igraš futbal da bi shvatio to. Tako da, ne znam, mislim, bez kritike, naravno ne, super je, on je odigrao po meni i sa Brazilom i danas je odigrao sjajno, tako da, ovaj, odlično. Neko je pitao kako stojimo sa žutim kartonima, ali to je još bilo davno, ovaj, pretpostavljam, isto kao što je bilo. Da, isto kao što je bilo i pitanje što nije menjan Kostić u 60. minutu, nije moglo više, ali to smo također pričali, a zašto nije, ne znam, ali evo imate naslov koji kaže, ovaj, koji kaže to. Aco, da li misliš da su iz Juventusa zabranili, pod znacima navoda, Vlahoviću da ipak nastupi, da ne rizikuje? Malo mi je čuda izjava Pixija da Vlahović nije spreman i da je 50% spreman mogao da igra. Pa mislim... Zvanično ne mogu oni njemu da zabrane, da. Ipak je svetsko prvenstvo. Na ovom nivou takmičenja to ne može. FIFA plaća svakom igraču, svakom klubu plaća za svakog igrača ovo što nije u klubu, tako da na ovom nivou takmičenja. Tako sam čuo isto neku nebulaznost zašto Sergej igra loše da bi oborio ovaj obeštećenje u januaru koje treba Juventus da isplati za Laciju. Zato, mislim, to su nebuloze, to je na ovom nivou takmičenja suludo, o tome uopšte komentarisam. Jeste, a inače samo da znate da je FIFA odvojila preko 200 miliona dolara za isplatu klubovima kao obeštećenje za igrače koji učestvuju ovde na svetskom prvenstvu. Prekinuta su naravno prvenstva, međutim, klubovi moraju da dobiju obeštećenje pošto su i dalje pod ugovorima sa svojim klubovima i plaćaju im plate naravno, a ne igraju, jeli? Ne igraju za klubove, nego igraju za reprezentacije i onda to sve plaća FIFA i to je cifra od preko 200 miliona, slagaću vas da li 220, 230, ovaj, nebitno, u svakom slučaju ogroman je novac koji FIFA izdvaja za to, tako da apsolutno nema nikakve reči o tome da može Juventus na bilo koji način da spreči. Plus,
plus na tu cifru ide i ne daj Bože ako se neki igrač povredi, to je ide posebno, još dodatna. Ja ne znam tačno tu koja je ono, koja je procedura, mislim da se bukvalno tipa koliko god je povređen sve plaća osiguranje. Da. Da. I to vam je to, tako da eto. Evo, kaže Vojn isto, tačno Srđan bez razloga digli u linijal centar, to ni lajk ne bi uradio. Tako da... Ostavili smo ledinu iza bez bilo kakve potrebe, ali posle čitam Veljkovićevu izjavu koja isto pije vodu. Kaže, kad je napadi i kad je srednji red otišli toliko napred, u tom trenutku šta će... Morali su i oni, ne mogu da stave ruku. I oni su izašli visoko. I onda je tu nastao taj problem. Jeste, ali isto tako pojenta u tome da je selektor tu da ih posloži, jeli, da ako su ovi otišli naravno, predaleko napred, naravno. Igraju neki pressing, on mora da im kaže, alo bre, ajde nazad, posložite naravno. Se i dećete napred. Naravno, da reaguje sa nekom izmenom, da povuče možda jednog ofanzivnog, da zatvori utakmicu sa možda još jednim zadnjim veznim, sa još jednim defanzivcem pozadi, pa da stane u četiri u liniji, da stane. U trenutku 3-1, kad već je vidio da ih nismo dotukli. Znači, bilo je tu vremena nekih desetak minuta da se nešto uradi. Aleksandar Milosavljević kaže, niste spomenuli Maksimovića, meni se čini da je i on zaslužio prelaznu ocenu, par puta je uspio da zakrpi rupe, a malo je falilo i kod drugog gola da stigne onog Abu Bakara. Jeste. Ja sinoć kad sam ti rekao da će biti jedna izmena u srednjem redu, ja sam mislio na njega, da će on ući mjesto Gudelja. I on je stvarno, dečko, za mene danas odigrao na tom mestu mnogo konkretnije i mnogo sigurnije nego Lukić što je odigrao. Lukić imao par puta pri iznošenju lopti i nekih kikseva je imao i dosta nesigurnosti, mada i sa njegovom partijom bi se složio da nije bila loša. I verovatno neće tu biti izmena za Švajcarsku. Mislim da će njih dva početi i protiv Švajcaraca. Koja dva, izvini, samo nisam... Lukić i Maksimović. Evo, neko je pitao, Ljubo je pitao, kakva temperatura se očekuje u petak? Prvo je pojenta da igramo uveče, tako da svakako bolje vreme, naravno, za odigravanje utakmice i nešto hladnija temperatura. Danas je bilo 32, kako kažu, a bi je pakao. Mada i Grujica mi rekao isto na stadionu da je radila klima i da se ništa od toga nije osjećalo, osim onog sunca koje je pravilo nema problem. Reče onaj Albijanić, kad se javlja prije utakmice s terena, da je na terenu 21 stepen. Jeste. Rade klime, rade čak i na novinarskim mestima klime. Tuku od ozdo i tuku ovdje ispod nogu, pa se onda spušta od ovih kolega iza. Sa tribina iza vas se spušta ovde, a tu će vam dole u noge pa ide dalje kao ovim drugima. Međutim, za petak je predviđeno 27 stepeni i u večernjim satima će verovatno biti ono standardni nekih 24-5, tako da što se temperature tiče ne bi uopšte trebalo da bude nikakav problem, odnosno da bude neki faktor temperature što se toga tiče. Naravno, što je možda malo lošije po nas, obzirom da svakako su Švajcarci ti koji su manje naviknuti na ove više temperature, ali šta da se radi? Kako njima, tako i nama i nema šta da se bunim. Da imamo šta ima još od komentara. Da li je istina da su se Vlahović posveđao sa... Da, dobro. Jeste Pixijeva tekma, da, što se kaže... njegov remi u stvari. Generalno izmene su nam katastrofa što smo pričali još na početku i Živković utakmica karijere što smo takođe rekli. Nemanja Bogdanović kaže, pokazalo se protiv Brazila da nam ne odgovara taj termin u 20 sati. Ja mislim da nam odgovara. Imaju igrači više vremena da se na miru spreme i da ne dolaze ovako rano odmah posle doručka na stadion. Sigurno, na zdravlje, sigurno mogu bolje da se naspavaju i da onako se bolje psihički pripreme za meč, tako da mislim da nema problema.
Ove, što se toga tiče, mislim, taj termin u principu je standardan svuda u Evropi, tako da mi smo već ovde dovoljno dugo da smo se navikli na ovu vremensku razliku i na sve ostalo, tako da ne bih rekao da je to neki problem. Kaže Marko, ne mogu da prežalim vodstvo 3-1, ovo, onda bi nas i 0-0 protiv Švice vodilo dalje, ali ja mislim da stvarno, jer ti misliš da bi mi bili u stanju da igramo 0-0? Na 0-0? Ne, nikako. Veruj mi da se ja veći optimista sada kad nam treba pobjeda, nego da smo morali, nego da nam je bod bio dovoljno. Ne. Kaže Militarijan, dajte neki komentar o Hrvatskoj, moguće je da ispadaju sa svetskog prvenstva. Neće Srke da komentariše Hrvatsku uopšte. Pa ne, mislim, ne progovara. Imamo dovoljno mi naših, ali jedna od pored ove naše utakmice sa Švajcarskom, jedna od najinteresantnijih utakmica poslednjih trećeg kola. Sigurno. Odigrali su proti Kanade vrhunsku utakmicu, Belgija ništa ne pokazuje, ne bi me čudilo da izbace Belgijance. Pogotovo što im je dosta i remi. Jer očigledno da ovaj De Bruyne se baš najbolje ne snalazi u reprezentaciji kao što se snalazi u Manchester City-u. E sad drugo, Hrvati dolaze iz ovog 4-1 protiv Kanade, s tim što dolaze u stvari iz 0-1, pa 4-1, je li tako? Ma da, i dosta dobro to, ovaj Modrić je stvarno i dalje ovaj glavni igrač i vuče cijelu ekipu i drži to sve tu na sredini terena, ovi će mu Belgijanci sigurno nekoga zalijepiti, ali e sad i njemu su godine već na leđima 37, koliko ima, 36, 37. Vidjet ćemo, ima tu sad u tom trećem kolu stvarno utakmica i Argentina, Poljska i Belgija, Hrvatska i mi sa Švajcarcima i vidjet ćemo sad raspleti u ovoj grupi koju mi ukrštamo večeras, sad počinje evo još malo Portugal, Uruguay, bit će dosta i Nemci s Kostarikom, zavise i Španci, i Španija, Japan, šta će biti. Mislim, stvarno bit će ono što smo pričali, da stvarno jedan mnogo izjednačeno prvenstvo u koje čak i mi možemo proći dalje. Iako ništa nismo uradili u prvoj utakmici, iako smo danas napunili kantu s mlijekom od 10 litara do vrha i šutnuli je nogom, ali eto, i dalje smo u igri, i dalje smo došli na ono što se pričalo od početka prvenstva, da će ta utakmica sa Švajcarskom rešiti. Jeste, to je čak i Pixi pričao, da, činjenica. Vitomir se javio i rekao je, tačno, kad sam pročitao komentar, onda se setio. Mitrović je zamerao Kostiću jer ga nije pogodio loptom, već je poslao na pola metra ispred njega. I činjenica, odnosno, bilo je toliko izgledna prilika, ali je loše, loše bilo dodavanje i to je bilo, mislim, onako, nemam kažem, zamerao, nego više onako kao, kako mi ga ne dade, brate, vidi, ono, bolje nije moglo sve da se namesti. Naravno, mala greška, ne može ni svaka lopta da ide tamo gde ste zamislili ili gde treba, tako da, ali jeste, to je to bilo. Što su se kao raspravljene, tere, nije bila rasprava, nego onako otprilike kao, pa kako me ne pogodi, naviko mitar, naravno da, što je rekao, ko je rekao, ono, Radonjić je rekao, da ima magnet, za lopte, ali evo, sad je on malo bio na nekom drugom mestu i Kostić nije poslao loptu tamo gde je on očekivao i to je to. SK kaže, kao da gledam reprizu 2018. imam osjećaj da će biti isto sa Švajcarskom. Nadamo se da neće. Ja bi volio da povedemo sad, da li će biti isti epilog, ne znam, ali bi volio da povede. Ne. Dobro. Počinje ova utakmica, pa mislim da je, ali mi smo ispunili 2 sata ove priče, pa bi valjda bio red da završamo, mada imaš milion komentara i vidim da se puno vas javlja, i što je naravno lepo. Ja ću samo još jedan put da vas zamolim da se prijavite na kanal, subscribe i zvonce, da bi vam stizale notifikacije kada
nešto postajemo. Evo recimo danas je to bio slučaj, imali smo dosta nekih stvari tamo sa stadiona i pred utakmicu i ovu informaciju recimo za kamerunskog golmana i tako dalje i naravno ove izjave odmah posle utakmice koje smo puštali u live-u, pa ko želi da bude obavešten o tome da se to odmah pojavljuje, može naravno tu da se obavesti, odnosno dobije notifikaciju i odmah sve da vidi. Nadamo se da će sve biti... Počinje utakmica, da. Da, ali počinje još jedan spektakl u 20 časova, ti si 4000 km daleko, pa nećeš možda to ispratiti kako treba. Još jedan spektakl koji će opet ovo jedinstvo da razbuca večeras kada je u pitanju srpski sport. Nisam u toku, ne znam o čemu se radi, ali... Crvena zvezda Partizan kreću u košarci. Aha, u košarci, aha. E, dobro. Stvarno ne pratim odavde, mislim, totalno sam skoncentrisan na ovaj fudbal ovde i ceo dan smo u tome, tako da ništa, bukvalno ne stižem drugo ni da pogledam. E, samo da hvala. Se nadovežem. Da, reci. Izvini, molim te, još samo ovo jedno. Neka. Ne mislim neko da da gol ovde, molim te. Milorad kaže za sudiju, mislim da će evropski sudija sudi utakmicu, da će sigurno biti ili neki Englez ili možda ovaj Francuz. Nemoj samo Francuz, sa Francuzima imamo katastrofu, ja bi prela Hoza ili možda Engleza, ne bi imao ništa protiv Engleza, stvarno. Pa vidim da su dva Engleza tamo, onaj Ćelavi i onaj drugi što je pokrao Juventus onda u Madridu, ili La Hoza možda. Sigurno će Kolina da to Evropljan između sebe reši. Pa dobro, pošteno. Ja nemam ništa protiv. Toliko od nas za večeras. Hvala puno, bilo vas je mnogo. Lepo je bilo što vas je bilo toliko. Sutra, kažem, dvojice igrača, posle toga trening, uveče naravno podcast ponovo. U svakom slučaju budite sa nama već sutra u rano popodne kada ćemo se javiti iz trening centra naše reprezentacije sa najnovim informacijama, konferencijom sa tim igračima i posle sa treninga. Hvala svima, hvala Srki. Prijatno. Čujemo se sutra. Važi. Naravno, uvek prijatno, laku noć. Ćao, prijatno, hvala.